pozdrav za sve vas koji nas pratite i gledate. Današnja emisija je mesečna, avgustovska prognoza za sve astrološke znakove. U ovoj emisiji imat ćete mogućnost da čujete u kraćoj verziji sve ono što je bitno za predstojeći mesec avgust. Tu se bavimo temama posao i finansije u okviru jedne celine, emotivni ljubavni život u okviru druge celine i na kraju ono što je najbitnije u vezi sa zdravljem u toku ovog meseca. I ono što je interesantno vezano za ovu emisiju, imat ćete mogućnost da prevedete ovu emisiju na bilo koji jezik. U delu ispod videa naći ćete opciju sa kojom možete ovu emisiju poslušati na bilo kom od svetskih jezika. Mi emisiju krećemo sa aktuelnim znakom na nebu. U pitanju su osobe rođene u znaku lava. Kada je avgust mesec u pitanju i poslovni i finansijski plan u isto vreme, ono što je bitno na samom početku meseca da primetite jeste da sa datumom 1. i 2. avgustom događaju se okolnosti koje su definitivno vezane za način ponašanja u kojem ćete vi biti odgovorni u vezi sa poslovnim okolnostima koje se budu od tog trenutka baš na samom početku meseca desile, a te okolnosti imaju tendenciju da ozbiljno se povežu sa nekim vašim dugoročnim poslovnim aktivnostima. Na datum 1. avgust doživećete u komunikativnom, informativnom smislu, u smislu dokumentacije, u smislu papirologije, jako važan trenutak. Mnogi lavovi će se tada dvoumiti da li su spremni da takav dokument ili da takvu informaciju prime, koliko su spremni da razumeju ozbiljnost takvog trenutka, pa ćete već u ponedeljak 2. avgusta videti da li možete da izađete na kraj sa tim energijama. Već na datum 3. avgust, utorak, primetit ćete da taj finansijski materijalni moment ima neke veze sa odlukama koje ste doneli 1. i 2. avgusta. Znači da se ipak radi o tome da će neki lavovi biti hrabri da uđu u tu priču, dok će nekim lavovima čak i taj utorak 3. avgust biti bez obzira na prilike koje su obećavane, bez obzira što ih propuštate, shvatit ćete da je u pitanju bila prevelika i prejaka poslovna odluka da biste je možda doneli za tako kratko vreme. Zatim dolazi datum utorak 10. avgust, tada će se na nebu upravo za sve one lavove koji su bili malo skeptični na početku meseca dogoditi kao neka vrsta, da kažemo tako, ohrabrenja, ali u vidu toga što je negde dobro što niste ušli u neku priču vezano za finansijski i materijalni plan, zato što počinju da se pojavljuju određene situacije koje daju lavovima priliku da uspeju samo ako u nešto dubinski veruju. Tako da sve što je krenulo sa početkom avgusta meseca tražilo od vas da u to zaista dubinski verujete. Zatim dolazi datum 12. avgust, tada se na nebu formira jedna pozicija koja opet govori o tome da je ključna poslovno-finansijska suština tokom avgusta meseca opisana da se u neke okolnosti ili uključujete hrabro sa određenim, da kažemo, dobrim dokazima da ste ipak uspeli da prepoznate te neke trenutke koji su dobri za poslovna dešavanja, dok će neki lavovi opet biti zadovoljni i manjim dobicima. Zatim se događa datum ponedeljak 16. avgust i od tog trenutka finansijski i materijalni plan ide kroz neku okolnost koja deli lavove na one koji
prosto su zadovoljni što se situacija odvija laganije, postepenije i bez nekih velikih krupnih odluka kao što je bilo na početku meseca, a lavovi koji su se odvažili na samom početku avgusta meseca, u drugoj polovini avgusta, imaju taj moment koji im govori da je situacija na finansijskom planu konačno nekako počela da ima smisla u vezi sa stvarima s početka meseca. 19. avgust jako bitan trenutak za sve stvari koje su vezane za dokumentaciju, za potpisivanje i tu dobijate takođe neku vrstu lične satisfakcije. Zatim datum 22. avgust, isto jako značajan moment za sve one lavove kojima treba još neka vrsta dodatnog prilagođavanja, dodatnog adaptiranja, pogotovo za lavove koji su se od avgusta meseca odvažili da nekako hrabrije krenu u određene poslovne poduhvate. I datum 23. avgust, moment kada finansijski i materijalni plan se opet istakao malo značajnije, to je jedna od situacija u kojima možete očekivati ozbiljnije rezultate kada su finansije u pitanju. Što se tiče emotivnog i ljubavnog dela za lavove tokom avgusta meseca, prvo ćemo da izdvojimo datum koji dolazi sa utorkom 3. avgustom, tada će se na nebu formirati aspekt između pozicije ljubavi i kvaliteta i vrednosti i pozicije Urana. Ovaj aspekt sam po sebi daje iskustva u kojima ono što je zaista značajno da podelite sa vašim bliskim i dragim osobama, možete to da uradite na prilično jednostavan, običan način, a opet da time ostavite utisak o bitnosti i važnosti, znači onoga što želite da podelite sa bliskim i dragim osobama. Aspekt uvek govori o jednoj vrsti poverenja među partnerima. Datum 10. avgust takođe značajan na emotivnom i ljubavnom planu, ali više u simbolici skrivanja i više u simbolici taktiziranja i povlačenja, čak i određena vrsta tajne se pojavljuje, moment kada tranzitna Venera pravi aspekt sa pozicijom retrogradnog Neptuna, moment kada je dobro da se određene stvari malo povuku unutar vas, da određene stvari zadržite unutar sebe ili da neke stvari prećutite, da se napravite, da možete dobro da odglumite kao da nešto niste videli i nešto niste primetili. Zatim imamo datum 12. avgust, odličan moment da se odnos između energije, kvaliteta, vrednosti i ljubavi kroz poziciju Plutona poveže sa jednom vrstom energije, katarze, transformacije, pročišćenja. Taj aspekt jako dobro anulira kako vašu potrebu da nešto prevaziđete, tako i nešto što uviđate kod vašeg partnera. Zatim datum ponedeljak 16. avgust, trenutak kada energija ljubavi i kvaliteta ulazi u vaše prirodno polje komunikacije i onda ste, da kažemo, izašli iz ovih okolnosti koje su vas usporavale i stavljale vam akcenat na neke, znači, prilično očigledne stvari koje niste mogli da preskočite i da prevaziđete. Zatim dolazi datum 22. avgust, datum kada, što se tiče vaše volje, što se tiče vaše, da kažemo, neke organizovanosti, upornosti, ali slobodno možemo nazvati i kreativnosti, lavovi svoju snagu i svoju energiju usmeravaju na jedan deo vaše prirode koji je ostao, da kažemo tako, malo pasivnije, ostao je malo introvertniji. Taj moment ćete više doživjeti da nadoknadite sve ono što niste uspeli sa partnerom da pokrenete. I pozicija koja se dešava na datum ponedeljak 23. avgust, tada se na nebu formira odnos između planete svega što predstavlja ljubav, kvalitet i vrednost u odnosu prema poziciji koja govori o nekim vrlo značajnim vrednostima. Te okolnosti, kako je postavljena planeta Saturn, govore o nekim važnim dugoročnim vrednostima što se tiče partnerskog i emotivnog plana, pošto pozicija planete Saturn boravi u znaku koji je
povezan sa energijom partnerskih i bračnih odnosa, pa ćemo ovde imati situaciju u kojoj lavovi čine i rade nešto za bitnost od dugoročnog značaja vezano za partnerske odnose. Često se to ponekad od strane samog partnera odmah i ne uoči, ali vremenom se pokaže da je to bio dobar potez. Znači potez koji možete očekivati u ponedeljak 23. avgusta. I što se tiče zdravstvenog plana, prvo ćemo istaći datume 1. i 2. avgust. Tada se na nebu događaju situacije koje formiraju uticaj koji direktno ima veze sa prirodom svega što je vezano za samu vašu glavu, bez obzira o kom delu glave je u pitanju. Znači ovde reč, vidjet ćete da tamo gde pogotovo imate već neke hronične tegobe, a vezane su za glavu, te pozicije se prve mogu manifestovati, tako da taj aspekt hoće da pokrene hronične tegobe vezano pre svega za samu glavu. Zatim dolazimo do pozicije koja se dešava u sredu 4. avgusta. Takođe se opet pozicije i kroz datum sreda 4. i kroz petak 6. avgust ponovo odnose na deo tela koji prvenstveno ima veze sa glavom, a radi se i o nekoj vrsti problema u smislu loših navika ili stvari koje definitivno treba da izađu iz stila vašeg ponašanja, tako da obratite pažnju na 4. i na 6. avgust. To su uvidi koje možete tog trenutka da steknete kako biste rešili određene probleme. Najčešće se tu javljaju problemi sa očima, glavobolja, problem sa sinusima, problem sa zubima, problem sa vilicom samih usta, tako da obratit ćete pažnju upravo na neke stvari koje počinju već periodično da se ponavljaju. Zatim imamo datum 20. avgust, to je jedan trenutak u kojem će lavovi trebati da obrate pažnju u vezi svega što ima veze sa nekim oblikom preterivanja. Može vam se prosto učiniti da ste jednostavno sa određenim stvarima došli u simboliku da ne umete da se suzdržite i da ne umete da se zaustavite, pa možemo reći da je tu neka vrsta oblika zavisničkog ponašanja prisutna. I poslednja pozicija koja dolazi sa datumom sreda 25. avgust ima veze sa nekom takođe vrstom zavisničkog ponašanja, moment u kome ne možete, što se tiče neke, da kažemo, rutine ili nekog stila ponašanja, ne možete da se odvojite od nečega, pa pribegavate čak i nekoj vrsti obmane, nekom poricanju, a u stvari vidi se tačno da je problem koji se stalno ponavlja i već postaje očigledan. To su neke situacije u kojima budete uhvaćeni u nekoj kontradiktornosti, a dobro je da vam neko sa strane skrene pažnju na to da poričete određene tegobe. One bi obično negde mogle da se vezuju kada je deo tela u pitanju za vratni deo kičme, a ima tendenciju i da se spušta prema delu gde su prikazana ramena. Ovo je bila mesečna avgustovska prognoza za sve osobe rođene u znaku lava. Prelazimo sada na sledeći astrološki znak. U pitanju su osobe rođene u znaku Device i njihova mesečna avgustovska prognoza. Krenut ćemo prvo sa poslovno-finansijskim planom. Prvi datum koji se ističe počinje sa samim početkom avgusta meseca. Kroz 1. i 2. avgust imamo situaciju u kojoj način na koji
komunicirate, način na koji razmišljate, način na koji se ponašate ostavlja dosta prostora da na druge ljude ostavite utisak da niste baš potpuno sigurni da li je to vaša konačna odluka po pitanju posla i po pitanju dogovora. Već 3. avgusta energija koja je vezana za financije i za materializaciju pokazuje simboliku vaše snalažljivosti, pokazuje se da možete da pratite ritam uprkos ovoj ne baš tako uverljivoj komunikaciji, ali ta pozicija utorak 3. avgust je samo nešto što pokazuje da umete ipak da se izvučete iz same te situacije. Zatim dolazi utorak 10. avgust kada energija materializacije, kvaliteta, vrednosti može pokazati te neke preskočene momente ili te trenutke koje ste hteli nečim da iskompenzujete, pa shvatate da ono kako ste hteli da nešto učinite i da uradite, da to nosi određenu šupljinu, da to nosi određenu prazninu i nedostatak kvaliteta. Na datum 12. avgust, četvrtak, opet dolazite u situaciju da svojom posvećenošću, da svojom angažovanošću pokušate da ostavite dobar utisak. Ovo već može malo stvoriti zamornu sliku u vezi sa vašim poslovanjem i željom da ostavite kvalitetan utisak kada je poslovanje u pitanju, i zatim se događa datum ponedeljak 16. avgust, tada bi mogli da kažemo da se materijalne stvari, vrednosti, kvalitet, financije dovode u nešto što ipak ima tendenciju da se prikaže kao neka vrsta forme, kao neka vrsta stabilnosti. Datum 19. avgust, četvrtak, je moment kada sve što je vezano za vaše obećanje jeste ono što morate i da ispunite. Pokušajte da tog četvrtka 19. avgusta govorite zaista samo ono što ćete zaista i da ispunite. Zatim dolazi datum 22. avgust, nedelja. U tom trenutku dajete sve od sebe da se upravo ubrzate, da se aktivirate, da pokažete neku svoju sposobnost, ali ne samo u vidu priče i razgovora, već i u vidu ozbiljne angažovanosti, aktivnosti, čak i sebe iznenađujete brzinom određenih stvari koje uspevate da učinite. I pozicija koja se dešava u ponedeljak 23. avgusta, pozicija koja može imati veze sa realizacijom i sa materializacijom, pokazuje da su određeni finansijski materijalni momenti uspeli da postignu stabilnost u vezi sa stvarima, znači, koje tek treba da dođu kao novi poslovni izazovi, pa je to prosto jedan trenutak koji govori o važnoj stabilnosti, ali vezano za ideje i planove koji tek treba da dođu. Prelazimo sada na emotivni i na ljubavni plan. Kada su device u pitanju, prvo ćemo istaći datum 3. avgust, tada se na nebu događa odnos između Venere i Urana. Ovaj aspekt ćemo objasniti kao trenutak u kojem sve što je deo vašeg impulsa, sve što je deo vaše namere, jeste ono što možete dobro da prezentujete, možete dobro da plasirate, čak i kada u jednom trenutku nemate odobrenje partnera ili bliskih osoba. To je moment kreativnosti, to je moment oduška, trenutak kada vi sami sebe podstičete i gurate unapred, želite da gledate unapred i da se tako ponašate. Datum utorak 10. avgust jeste upravo onaj moment u kojem, ako niste kroz 3. avgust previše insistirali na sebi, previše insistirali na tome da budete prihvaćeni, 10. avgusta ćete ipak imati osjećaj da je dobro što određene stvari koje su vezane za osjećaj prijatnosti, osjećaj zadovoljstva nosite isključivo u sebi, jer ovaj odnos između Venere i Neptuna mogao bi vas učiniti kod partnera i bliskih osoba prilično nerazumljivim i
ostali biste neshvaćeni. Datum 12. avgust je moment kada se na nebu opet formira jedna situacija koja opet pojačava vašu neku privatnu priču, to su privatna iskustva, to su lični, unutrašnji, dubinski momenti, opet situacija u kojoj nema mesta za ljude pored vas, već isključivo za vaše pronalaženje kako da se izrazite. Zatim dolazimo do datuma ponedeljak 16. avgust i trenutak kada kvalitet i vrednost same pozicije Venere prelazi u određeno polje koje daje koliko toliko prepoznatljivu formu i daje neki jasniji izraz. Na datum 19. avgust imamo moment u kojem način na koji pričate i način na koji razgovarate sada može da opravda ono što stvarno želite, ono što stvarno hoćete i to bi bio možda prvi trenutak u toku avgusta meseca kada ste jasniji svom partneru, kada ste konkretniji u izražavanju. Zatim imamo situaciju koja se dešava na datum 22. avgust, tada će se na nebu formirati odnos između pozicije Marsa i Urana. Ovo je još jedna pozicija koja na ljubavnom planu daje i aktivnost drugih ljudi prema vama, jer su vas verovatno 19. avgusta shvatili i bolje konačno razumeli, tako da možemo ovo protumačiti kao vrstu aktivnosti drugih ljudi prema vama, a i vama to daje snagu da se još više aktivirate u vezi stvari koje vam pričinjavaju osjećaj zadovoljstva i osjećaj ispunjenosti. I dolazimo do pozicije koja se dešava na datum ponedeljak 23. avgust, tada možemo da kažemo da je kvalitet i vrednost i sve ono što se koliko toliko već i vidi u prirodi vašeg ponašanja dobilo je taj neki svojevrsni moment prepoznavanja, dobili ste tu neku formu, dobili ste ono zbog čega ne morate više da strepite da li ste uspeli da budete shvaćeni ili ne. Uspeli ste znači da napravite formu, uspeli ste da napravite neki obrazac, da koliko toliko zadovoljite i svoje porive, ali budete i jasni osobama sa kojima dolazite u interakciju i sa osobama do kojih vam je stalo. Što se tiče zdravstvenog plana za sve osobe rođene u znaku Device, istaći ćemo datum 1. i 2. avgust, tada se na nebu događa nešto što na zdravstvenom planu obično ima veze sa psihološkim stanjima, unutrašnjim, dubinskim stanjima. Nekada je čovek toga svestan, ali nekada čovek zaista se ponaša na način gde tek kada se desi problem shvatimo da radimo nešto nekontrolisano, bez koncentracije, bez pažnje, bez obzira, tako da problem se često manifestuje osjećajem konfuzije, osjećajem zbunjenosti. Obavezno povedite računa u tom periodu kad su noge u pitanju, kad su kolena u pitanju, skloni ste gubljenju ravnoteže, skloni ste gubljenju osjećaja za balans, skloni ste padanju. Obratite pažnju takođe na datum 4. kao i 6. avgust, zato što se tada na nebu takođe događaju stvari koje zbog određene žurbe, zbog određene brzine, zbog nečega što ste se setili, ali sa zakašnjenjem pokušavate da nadoknadite, znači svojevrsnom nekom žurbom, trčanjem, takođe opet povrede koje najviše imaju veze sa delom od kolena pa dole prema stopalima. Takođe obratite pažnju i na datum 10. kao i 11. avgust, tada se na nebu događaju neke stvari koje bi mogli da povežemo sa simbolikom nečega što ste pojeli, a nije ispravnog kvaliteta, takođe slika mučnine, povraćanja i nečega što je dokaz da nešto nije u redu, nešto ste
omašili u simbolici kvaliteta, u simbolici vrednosti, previše ste brzo odreagovali na neke stvari, prosto neki moment halapljavosti koji dovodi do toga da unesete najčešće kroz hranu ili piće nešto što nije ispravnog kvaliteta. Zatim imamo poziciju koja se događa 20. avgusta, tu obratite pažnju takođe još na jednu vrstu samoobmanjivanja, ubrzavanja, želje da nešto što pre postignete, a to izaziva osjećaj na kraju iscrpljenosti, negde je opisana simbolika razočaranosti, a negde je opisana simbolika prevelikog trošenja energije, zbog čega postajete malaksali, postajete zaneseni. Pojavljuje se simbolika takođe vezana za nesvesticu. I pozicija koja se događa 25. avgusta, trenutak kada se na nebu formira odnos između svega što je vezano za komunikaciju, za razgovor, za informisanje, ali dolazite u neku vrstu zablude, dolazite u neku vrstu slepe vere, pa se određene manifestacije najčešće javljaju negde u vezi sa, pre svega deo tela je uvek nekako vezan sa glavom, neka vrsta takođe prebrzo donetih odluka, manifestuje se nekim, da kažemo, stvarima koje se pojavljuju na licu, ali to je samo zato što ste prebrzo doneli odluku, znači nešto što ste želeli da uradite jer vam je u momentu bilo simpatično, interesantno, ali se pokazalo da na zdravstvenom planu zbog toga mogu da ostanu neki tragovi po koži, neki ožiljci ili nešto zbog čega ćete morati da sačekate, da prođe određeno vreme kako biste shvatili da je to bila ipak pogrešna odluka. Uglavnom, na zdravstvenom planu možete doživjeti pad samozadovoljstva, pad koncentracije, osjećaj razočarenja, znači više je povezano sa psihološkim stanjima. Ovo je bila mesečna avgustovska prognoza za sve osobe rođene u znaku Device. Prelazimo sada na sledeći astrološki znak. U pitanju su osobe rođene u znaku Vage i njihova avgustovska prognoza. Prvo ćemo da krenemo sa poslovno-finansijskim momentima. Prvi momenti koji se izdvajaju dolaze na samom početku avgusta, kroz 1. i 2. avgust. Na nebu se tada formira odnos između pozicija koje su vezane za komunikaciju i za vaše prisustvo koje je napravljeno tako da vas je situacija dovela da morate prebrzo da nešto odlučite, da morate prosto da budete što efikasniji, što ekspeditivniji, stavljeni ste u neke situacije koje su, ono što se kaže ponekad u minut do 12, pa morate jako brzo da odlučujete. Što se poslovnog plana tiče, vi ovde morate dobro da razmislite da li vam je ipak ostavljeno dovoljno vremena da o tim stvarima na pravi način sudite. Na datum utorak 3. avgust odnos koji se stvara na nebu vezano za finansijski i za materijalni plan više je slika nečega što je moguće u smislu realizacije. To jeste slika nečega što ima tendenciju da se izrazi i ima mogućnost da se ispolji, da se kultiviše, da se napravi, ali ne može se pričati o vrednostima koje opet tek tako lako dolaze. Znači svest oko 3. avgusta vezano za materijalni plan je samo priča o potencijalu i o budućim mogućim vrednostima. 10. avgust, takođe utorak, moment kada mnoge vage se lome, dvoume se, nesigurne su, finansijski i materijalni plan im je sumnjiv, osjećaju da bi okolnosti morale da budu mnogo jasnije da biste vi u vezi sa određenim finansijskim i materijalnim planom bili, da kažemo, otvoreniji, bili više predusretljivi. Ovako ste prikazani kao skeptični, sumnjičavi,
povlačite se, ne želite da napravite reakciju. Na datum 12. avgust, četvrtak, događa se moment u kojem vage osjećaju da uopšte ih ne popušta to unutrašnje stanje preispitivanja, analize, motrenja, čak negde i neka vrsta straha funkcioniše kroz taj aspekt. Želite i dalje po pitanju materijalnih situacija da budete taktični i strpljivi. Kroz datum 16. avgust, kada Venera uđe baš u vaše prvo astrološko polje, Venera i kao vladar vašeg znaka, finansijski i materijalni plan prosto postaje jasniji. Vi znate kako da se ophodite prema stvarima koje želite da stvorite, sa kojima želite da se predstavite. Na datum 19. avgust, četvrtak, dolazite do jednog svakako osetljivog razgovora i dalje vas prati moment gde trebate da izanalizirate, trebate da istaktizirate, da više razgovora obavite. Još uvek vam fale mnoge informacije da biste mogli da budete smireni kada je poslovnost u pitanju. Zatim dolazimo do datuma nedelja 22. avgust, tada se na nebu formira jedna pozicija koja ima veze sa time da vas nešto ohrabri, da vas nešto pokrene, međutim, bez obzira na određene stimulacije sa strane ili vezano za određeno unutrašnje koliko toliko pozitivnije stanje, vi ćete i dalje funkcionisati na poslovnom planu mirnijim, sigurnijim koracima, čak ćete jednostavno i dobijati kritike da se sporije razvijate nego što se to od vas očekivalo, ali za vas je to ispravniji način jer tako osjećate da znate šta radite i da koliko toliko pratite razvoj događaja. I na datum 23. avgust imamo jednu poziciju koja na finansijskom i materijalnom planu daje mogućnost realizacije, daje mogućnost stvaranja određenih vrednosti, daje vam se tu dodatna snaga i dodatna volja i vera za stvari koje tek trebate takođe da ostvarite. To je samo prosto jedan podsticaj u vezi sa budućim planovima koji treba da se ostvare. To je više motivacioni moment, rezultati su sasvim dovoljni da nastavite da idete i da se krećete unapred, iako to sve ide dosta, da kažemo, sporim ritmom. Što se tiče emotivne i ljubavne energije za osobe rođene u znaku Vage, mi ćemo prvo da istaknemo poziciju koja se dešava na datum utorak 3. avgust. Tada se na nebu formira odnos između pozicije Venere i pozicije Urana. Ovaj odnos ima veze sa onim situacijama gde primarno želite prvo da doživite unutrašnji mir, unutrašnje stanje samodovoljnosti. To je trenutak gde je potreban neki rezime da se događa sam od sebe. Nema nikakvih posebnih aktivnosti, nema nikakvih očekivanja, stvari moraju da se poslože na neki način bez prisustva drugih ljudi, tako da ne treba da vas brine taj moment koji liči na određenu vrstu usamljenosti. Na datum utorak 10. avgust događa se situacija koja može izgledati malo, da kažemo, nepodnošljivo, zato što priroda svega što je vezano za kvalitet i za vrednosti traži od vas da prosto još više izdržite u vezi sa nekim stvarima koje su vam ranije pričinjavale vrednosti, pričinjavale zadovoljstvo, pričinjavale prosto moment da se aktivirate, a sada toga uopšte nema. Situacija izgleda kao da morate da apstinirate, da se nečega odreknete i da prihvatite još dublji moment samoće nego onaj koji ste proživljavali 3. avgusta. Na datum 12. avgust dolazi se do situacije gde tranzitna pozicija Venere i dalje iz polja tajnosti, iz polja duhovnosti i izolacije pravi kvalitetan aspekt sa Plutonom koji nudi transformaciju i nudi regeneraciju, ali ćemo reći da se upravo taj kvalitet i dalje događa u domenu situacija u kojima uglavnom trebate da budete sami. Zatim dolazi datum ponedeljak 16. avgust
tranzitna planeta ljubavi, kvaliteta i vrednosti ulazi u vaše prvo astrološko polje i vi ste spremni da osjetite koji je to moment sa kojim možete da izađete pred vašeg partnera ili pred neku osobu sa kojom želite iskren odnos da imate. Do tog 16. avgusta osjećali ste da niste dostojni iskrenog odnosa sa drugim ljudima. Zatim datum 19. avgust, četvrtak, moment kada odnos tranzitne pozicije Merkura i Marsa daje neku vrstu opravdanja, obrazloženja zašto ste se od početka avgusta meseca, pa možda čak i ranije, osjećali tako introvertno, zatvoreno, o čemu ste razmišljali. Ovdje prosto pronalazite mogućnost da razgovarate i pričate sa ljudima, ali koji opet zaslužuju razgovor sa vama. Ne može vas baš svako shvatiti. U svakom slučaju, trenutak kada uspevate da dajete kvalitetna objašnjenja za svoje ponašanje, kao i nešto u vezi sa nekim vašim budućim očekivanjima. Zatim dolazi pozicija koja se javlja u nedelju 22. avgusta. Na nebu se formira odnos između pozicije Marsa i pozicije Urana. Još jedna od situacija u kojoj određeno zaostalo ponašanje koje također traži jednu vrstu preispitivanja, jednu vrstu traženja nekog rezimea pre nego što profunkcionišete na iskreniji i na neki otvoreniji način. Ovdje znači tražite mogućnost da opravdate neku svoju zaostalu reakciju ili prosto moment u kojem ne želite još uvijek da budete intenzivniji u komunikaciji i u odnosima sa osobama do kojih vam je stalo. I na datum ponedeljak 23. avgust, odnos između pozicije koja stvara kvalitet i vrednost i pozicije Saturna daje Saturna koji je u polju vezano za vaš emotivni također i ljubavni život, ali ne u nekim širim okvirima, negde otprilike gdje vi gledate i kako biste voljeli sebe da izrazite i kako biste voljeli u budućnosti sebe da predstavite. Ovaj odnos na datum ponedeljak 23. avgust protumačit ćemo kao prosto jednu čak i vašu ličnu, jedan vaš lični događaj, jedna lična situacija kako vidite sebe u budućim događajima kada je emotivni i ljubavni plan u pitanju. I kada je zdravstveni segment u pitanju za vage tokom avgusta meseca, prvo ćemo istaći datum 1. i 2. avgust. Tada se na nebu formiraju određene pozicije koje govore o mentalnim aktivnostima pojačanog intenziteta, gde određene vage mogu doživjeti da se informacije događaju na brži način nego što su to možda navikle u svakodnevnom životu, pa je prosto mentalni moment, mentalno zdravlje i nervni sistem malo više opterećen, moguće su razdražljivosti. Zatim imamo datum 4. i 6. avgust, tada se na nebu pojavljuje opet jedna situacija koja govori o brzim dešavanjima, intenzivnim dešavanjima. Ponekada shvatite da ne možete ni da ispričate, ni da možda odreagujete tako brzo, pa je problem možda negde sa refleksima, aspekt iznenađenja, čak i nekad osjećaj straha u vezi sa situacijom koja traži da budete vrlo snalažljivi, može doći do povreda koje se često manifestuju na rukama. Zatim imamo datum 10. i 11. avgust, tada bi trebalo na nebu da se obrati pažnja, jer se na nebu formiraju momenti koji govore o nedostatku kriterijuma, o nedostatku određenih vrednosti, sve što je povezano sa situacijom koja vas stavlja u takvu okolnost da morate previše brzo da odreagujete, a vi grabite ono što je prvo do vas, može
uzrokovati da ste uzeli, da ste prisvojili nešto što nema vrednost, što nema kvalitet, bez obzira da li je u pitanju neispravnost nekog predmeta ili nešto što ćete koristiti u bilo kom drugom segmentu, ali može da našteti vašem zdravlju. Prikazano je u simbolici nedostatka provere ispravnosti onoga što trebate da koristite. Tako da obratite malo pažnju u vezi sa stvarima koje vas stavljaju u situaciju da požurite sa nekom reakcijom. Bolje je da odustanete od nečega nego da prihvatite samo da biste nešto prisvojili. Datum 20. avgust, još jedna od situacija u kojima vam već sigurno tada postaje jasno da vi određen kvalitet, određeno raspoloženje, određen ambijent možete da živite i bez nekih situacija u kojima zavisite od drugih ljudi. Tako da ovo je jedan moment gde kao da se budite i postajete svesni da je dobro da kontrolišete sebe u simbolici zdravlja. I imamo situaciju koja se dešava na datum 25. avgust, tada se na nebu formira opet jedna situacija koja na zdravstvenom planu prikazuje da su se okolnosti tako namestile da sve je u simbolici obmane, sve je u simbolici ubrzanih dešavanja, sve je u simbolici brzog odlučivanja. Problem se kad je zdravstveni plan u pitanju najčešće manifestuje u predelu nogu, pogotovo ispod kolena, stopala pogotovo. Ovo su situacije u kojima žurite, trčite, gledate da nešto postignete, ali u suštini nikakvih posebnih kriterijuma tu nema. Ovde se često događa slika nekog stampeda, slika trčanja ogromnog broja ljudi ka nečemu, što u suštini nema neku posebnu vrednost, više je prikazana neka euforija, više je prikazana neka atmosfera koja teži da izmakne kontroli, tako da izbegavajte situacije u kojima se možete naći, a da ne znate kako lako da se izvučete iz neke gužve ili iz neke situacije. Ovo je bila mesečna avgustovska prognoza za sve osobe rođene u znaku Vage. Prelazimo sada na sledeći astrološki znak. U pitanju su osobe rođene u znaku Škorpije i njihova mesečna avgustovska prognoza. Krenut ćemo prvo sa poslovnim dešavanjima. Na datum 1. i 2. avgust dešavaju se situacije koje su u poslovnom smislu poprilično jako naglašene. Vidi se da škorpioni trebaju da donesu toliko značajne odluke da čak u jednom trenutku shvatate da to što potpišete, to što učinite, što uradite, potez koji povučete, uključuje i odgovornost prema većem broju ljudi. Neki škorpioni će smanjiti kriterijume i živeti u poslovnom smislu samo stvari koje njima odgovaraju, a tamo gde bi se možda situacija na poslovnom planu previše proširila, tu biste možda shvatili da trebate da smanjite kriterijume ako osjećate da je to previše ozbiljna stvar za vas kada je posao u pitanju. Zatim, datum utorak 3. avgust, tu već imamo situaciju koja govori na finansijskom i na materijalnom planu da se otvaraju mogućnosti, da se otvaraju opcije, da u trenucima kada ljudi vide kako se vi ponašate, kako reagujete, koliko nosite samopouzdanja, koliko nosite sigurnosti, to automatski motiviše i drugi ljude da budu funkcionalniji sa vama i to otvara neka ubrzanja koja na materijalnom planu imaju tendenciju da skoče i da se poprilično
poprilično pojačaju. Zatim imamo datum utorak 10. avgust, tada se događa situacija gde škorpionima je jasno da imate dva puta trenutak u kome možete malo da se primirite i shvatite da ne trebate ići u neka preterivanja i onaj moment u kojem neki škorpioni daju pun gas i idu do onih situacija dokle vam se nešto otvara, dokle vam se nešto nudi, ali postoje momenti koji kažu da se graničite sa situacijama koje su ipak otišle predaleko da biste se posle tako lako spustili, vratili i prizemljili. Zatim datum četvrtak 12. avgust, moment kada se na nebu opet formira jedna pozicija koja daje prilike, mogućnosti, alternative, nove opcije, nove stilove, nove ideje. Ovo više na materijalnom i finansijskom planu je prosto energija koja je dobra za buduće ideje, za nešto što je tek u opciji razvitka. Tako da dobar, konstruktivan, podsticajan aspekt, ali na materijalnom planu ponekada možda preuranjen, treba još malo da se oseti kvalitet tog momenta. Zatim, posle 12. avgusta jako bitan moment dolazi sa datumom ponedeljak 16. avgust, tada se sve što je vezano za finansijski i materijalni plan povezuje sa određenom vrstom tajnovitosti, diskretnosti, moment kada škorpioni treba da shvate da je bitno da se situacija ipak malo smiri. Jedan deo će vam sugerirati na to iz vaše okoline u kojoj poslujete, a jedan deo ćete osetiti i unutar sebe. Zatim imamo datum 19. avgust, jako značajan trenutak za papirologiju, za dokumentaciju, za bitne i važne razgovore. Takođe, među tim situacijama se događaju i oni momenti koji su značajni za neka buduća, znači dešavanja, za neke okolnosti koje sad izgledaju kao da su preuranjene, ali one se ipak obavljaju na vreme. Tu imamo i vrlo bitna i značajna poznanstva koja će vam kasnije u vezi sa poslom značiti. Zatim imamo datum 22. avgust, nedelja, moment koji opet jasno govori o međuljudskim odnosima, o potencijalnim poslovno-prijateljskim odnosima, o dobrom razumevanju, o stvarima koje se tek otvaraju za buduće poslovne dešavanja, nešto što škorpionima će takođe dosta da znači. I pozicija koja se dešava 23. avgusta, ponedeljak, moment kada na planu materializacije i na planu svega što treba da govori o određenim vrednostima, jasno vam je da nosite unutar sebe kvalitet, da bi taj kvalitet izašao na svetlost dana, morate biti strpljivi i morate odraditi neku akumulaciju energije, ona se najbolje obradi tako što imate strpljenja da sačekate povoljne trenutke za sebe. Što se tiče emotivne i ljubavne energije za škorpione, tokom avgusta meseca obratite pažnju na datum utorak 3. avgust, tada će se na emotivnom planu odigrati onaj moment u kojem i partneru dajete slobodu, ali očekujete i od partnera i od drugih ljudi da vama daju dosta prostora da osetite kako da ispoljite taj neki višak energije koji se pojavljuje u vašem životu. Zatim imamo datum 10. avgust, takođe opet utorak, jedna pozicija koja na emotivnom i ljubavnom planu otvara škorpionima opet te neke granične momente. Povedite računa da li možete da odete toliko predaleko, a da na neki način ne zaboravite bitne i važne osobe. Partner bi mogao da doživi da je vaša priroda se izdvojila i više nego što on sam kao vaš partner može da prati. Zatim imamo datum 12. avgust, moment u kojem se
takođe opet vidi da je priroda svega što je vezano za kvalitet i za vrednost spram pozicije vašeg suvladara Plutona u toj razmeni energija se opet događa ona vrsta viška energije koja se procesuira kod Škorpiona na način gde vi iznutra imate dubinsko zadovoljstvo, ali pitanje je da li to može da se lako podeli i prenese na ljude koji su vam bitni i dragi, osim ako oni već nisu naučili da prepoznaju određena vaša stanja i da vas puste da budete u određenom načinu ponašanja, a da ne morate zbog toga da se posebno objašnjavate. Na datum ponedeljak 16. avgust imamo situaciju da tranzitna planeta ljubavi i kvaliteta ulazi u vaše prirodno 12. polje, to je moment kada Škorpioni osjećaju da kvaliteti i vrednosti emotivnog i ljubavnog plana moraju da uđu u proces nekog dubinskog unutrašnjeg stanja. To je moment kada Škorpije imaju posebnu vrstu odnosa same sa sobom u vidu stvaranja možda nekih budućih perspektiva. Tu se svakako događa neki važan rezime, tu se događa uvek nešto zbog čega će Škorpija u jednom trenutku kada Venera uđe u njihovo prvo astrološko polje početi da pokazuje potpuno novu i svežu energiju. Tako da je ovo jedna vrsta inkubacije svega što je bitno i važno za vas, za neke stvari koje tek dolaze. Zatim imamo datum 19. avgust. Ovo je moment gde se događa komunikacija i ponašanje u isto vreme koje jasno govori da umete da određenu vrstu nejasnoće vašeg ponašanja kompenzujete kroz jedan stil koji opet naginje ka nečemu ekscentričnom i nečemu neobičnom. Ko vas, da kažemo, duže poznaje, razumeće ovakav način ponašanja i šta time zapravo govorite o svom trenutno emotivnom i unutrašnjem stanju. Zatim datum 22. avgust, moment kada se na nebu takođe pojačava priroda vašeg ponašanja, zato što odnos između pozicije vaše volje, snage i upornosti i pozicije nečega što na društvenom planu u obliku neke kreativnosti, u obliku neke slobode, se tu otvara prostor da sebe ne samo svojim bliskim osobama, već i u nekom širem kontekstu predstavite, ali na jedan potpuno originalan i drugačiji način. Znači, Škorpionima ovde treba dosta prostora da bi izneli sve ono što unutar sebe žive i ono što unutar sebe osjećaju. I pozicija koja se dešava na datum 23. avgust, trenutak kada tranzitna pozicija ljubavi, tranzitna pozicija vrednosti spram pozicije koja ima uvek veze sa nekim važnim dugoročnim dešavanjima, jasno govori da pomerate granicu u vezi sa nečim emotivnim i u vezi sa nečim osjećajnim. To su situacije u kojima samo vi znate iznutra koje su to nove emocije i osjećanja koja traže svoje mesto unutar vas. To su okolnosti koje ćete verovatno isključivo doživljavati sami sa sobom. I što se tiče zdravstvenog plana, ovde ćemo da istaknemo pre svega pozicije koje se događaju na samom početku meseca, 1. i 2. avgust. Obratite pažnju na sve stvari koje se negde manifestuju, pre svega u leđnom delu kičme. To nekad govori o tome da ste se dosta preopteretili, da ste možda dosta toga obećali ili da imate puno toga na pameti, ali ne možete sve da stignete da uradite, manifestuje se u vidu određenih problema u predelu leđa. Takođe, pozicija koja se dešava na datum 4. kao i 6. avgust, to su situacije kao i kod ovog datuma 1. i 2. avgust, tako i pozicija 4. i 6. avgust hoće da ukaže na opet neka dešavanja koja su temperamentnijeg, dinamičnijeg, brže karaktera, pa
određena vrsta premora, određena vrsta zamora, kao i za one škorpione koji imaju problema sa kardiovaskularnim sistemom, da obrate pažnju na to koji ritam mogu da iznesu kada su ova avgustovska dešavanja u pitanju. Zatim imamo i poziciju koja se dešava na datum 10. i 11. avgust. Obratite pažnju 10. avgusta na sve one situacije koje govore o nekim nepotpunim vrednostima, o nečemu gde se vi dosta trudite, zalažete, angažujete, a vrednosti i kvaliteti stvaraju osjećaj razočarenja. Znači, nedostaje određena vrsta satisfakcije. Na datum taj 10. i 11. avgust imamo još jednu poziciju koja takođe govori o prevelikim očekivanjima i prevelikim nadanjima, pa je onda prisutan neki oblik, da kažemo, malo napetosti i nervoze. Zatim imamo datum petak 20. avgust, tada se na nebu opet formira jedna situacija koja može da stvori, da kažemo, neki oblik prevelikih očekivanja. Tu je slika velikog ushićenja, velikog nadanja i onda osjećaj koji otvara prosto situaciju u tom smislu da nešto sve naglo može da splasne, znači velike oscilacije u raspoloženju i u iščekivanju, pa onda se prosto na zdravstvenom planu može dogoditi ozbiljnije menjanje raspoloženja, baš zbog tih većih očekivanja. I imamo poziciju koja se dešava na datum sreda 25. avgust, tu takođe obratite pažnju na one momente gde se od vas očekuje u nekom dinamičnijem, bržem smislu da nešto trebate da učinite, da nešto trebate da uradite. Obično se zdravstveni problem pojavi zbog neke, da kažemo tako, ubrzane situacije. Problem često možemo povezati sa malo intenzivnijom i možda malo agresivnijom vožnjom. Saobraćaj je često problematična tačka tu kada je zdravlje u pitanju, ali zbog pojačanog nervnog sistema, zbog pojačane impulsivnosti i malo jačeg refleksnog ponašanja, možda bi trebalo da smirite bioritam krajem avgusta meseca. Ovo je bila mesečna avgustovska prognoza za sve osobe rođene u znaku Škorpije. Prelazimo sada na sledeći astrološki znak. U pitanju su osobe rođene u znaku Strelca i njihova mesečna avgustovska prognoza. Kada je poslovno-finansijski plan u pitanju, obratite pažnju na sam početak meseca, 1. i 2. avgust, tada se na nebu formiraju određene pozicije koje jasno govore o tome da određeni vaši predlozi, određene vaše ideje, određeni vaši uvidi zavrednuju da se malo više istaknete, da malo ljudima više objasnite ono što vam je na pameti, ono što vam je na umu, pa ćete videti da se negde isplati i više puta pričati i govoriti da bi određena ideja došla do drugih ljudi. Obratite pažnju na datum utorak 3. avgust, taj moment na nebu ima veze sa finansijskim i sa materijalnim planom. Strelčevi će odgovorno pristupiti svim nekim situacijama koje traže od vas da zbog nekog kvaliteta i zbog nekih vrednosti koje su vama jasne i očigledne, vi promenite stil i način ponašanja. Vidi se da Strelac hoće da ozbiljnije se založi kako bi neke vrednosti ne samo iz vašeg subjektivnog nego i opšteg plana zaživele na kraju i došle do izražaja. Takođe, datum utorak 10. avgust na tom finansijskom i materijalnom više planu, jedan moment opreza i jedna vrsta iskustva koju vi prepoznajete da ne biste gubili vreme
u objašnjavanju drugim ljudima u vezi sa nekim oscilacijama u smislu kvaliteta i vrednosti onoga na čemu radite, verovatno ćete se vi potruditi da neke stvari na samo vama svojstven način nekako preformulišete, organizujete kako bi određene vrednosti ponovo bile shvaćene na pravi način. Zatim datum četvrtak 12. avgust, opet jedna od situacija koja strelčevima stavlja zadatak da ono što želite da postignete i što želite da privedete kraju, to prosto traži određenu vrstu, da kažemo, posvećenosti u kojoj onoliko koliko ste angažovani i onoliko koliko ostavljate drugim ljudima utisak da ste se vrlo založili, prosto samo vaše ponašanje jasno govori da ste svesni zbog čega se tako ponašate, za čega se borite, delujete mnogo ozbiljnije i mnogo odgovornije nego što je ljudima jasna slika koja će na kraju biti realizovana u vidu nekog dela, u vidu nekog rezultata, a tipujete na dosta krupna dešavanja tu. Na datum 16. avgust tranzitna energija vrednosti i kvaliteta, tranzitna energija materializacije novca ulazi u polje novih opcija, novih mogućnosti, alternativa. To je trenutak kada ste spremni da živite drugačiju verziju svojih ciljeva i drugačiju verziju očekivanja. Na datum četvrtak 19. avgust imamo situaciju u kojoj ćete gledati da u razgovorima, u odnosima, u planovima, u dogovorima sa ljudima s kojima se nalazite, napravite neki novi koncept, napravite novu vrstu odnosa. To su situacije koje sigurno ne bi trebalo da propustite, poprilično su dobro postavljene za ono što ima veze sa kvalitetnim poslovanjem i sa kvalitetnim dogovorima. Zatim imate poziciju koja se javlja na datum nedelja 22. avgust, tada se na nebu formira jedan odnos koji poslovna dešavanja i vaše aktivnosti dodatno stavljaju u neki, da kažemo, dodatni, ozbiljniji nivo. Vidi se čak da opet posežete za nekim novim stilom ponašanja, to se događa po automatizmu, pokazuje se da umete i druge, ali i sebe da iznenadite prosto nekim pristupom u zavisnosti od toga koliko je neka ideja važna, koliko je široka, koliko je velika, vi ste spremni da prepoznate snagu koja prosto je prirodan odgovor na tako neke krupne i važne stvari u poslu. I imamo poziciju koja se dešava u ponedeljak 23. avgusta, odnos između pozicije koja ima veze sa finansijskim i materijalnim planom i pozicije koja ima veze sa nekim važnim dugoročnim dešavanjima. Ovo je jedna od situacija koja nekad prolazi kao vaše idejno neko unutrašnje stanje, kao neki mogući budući plan, kao neke moguće buduće opcije. Ponekada se tu događaju i neka laganija investiranja i neka zalaganja za buduće događaje, ali situacija može da protekne u poslovnom smislu samo u krugu ljudi sa kojima se dobro razumete. Što se tiče emotivnog i ljubavnog plana za strelčeve tokom avgusta meseca, izdvojit ćemo datum 3. avgust, tada se na nebu formira odnos između svega što je kvalitetno i vredno i pozicija koja nudi alternative i pozicija koja nudi nove opcije. Ovo ćemo objasniti jednom vrstom ponašanja u kojoj strelac za sve osobe koje su mu bitne, koje su mu drage, koje su vredne aktivnosti i truda sa njegove strane pokazuje da je spreman da učini vrlo značajne i krupne stvari. To je uvek dosta snažan i jak dokaz posvećenosti vezano za ljude, znači, koji znače tom strelcu. Zatim imamo datum koji se dešava utorak 10. avgusta,
tada strelac shvata da je neminovna neka vrsta idealizacije, da je neminovna neka vrsta vere, odnos između vrednosti i kvaliteta i odnos između nekih vrlo posebnih dubinskih emocija i osjećanja. Samo strelac zna koliko veruje u neku ideju u vezi određenih ljudi i koliko je spreman da prosto prepusti da se situacije razvijaju spontano, iako niste naišli ni blizu na odgovor koji ste vi kojim ste vi nešto učinili i uradili za određene osobe, ostavljate da se situacija spontano razvija bez odgovora na vaš emotivni i ljubavni moment koji pružate i koji dajete. Zatim datumi 12. avgust kao i 16. avgust, znači ta dva datuma govore pre svega o situaciji u kojoj strelac pokušava da emotivnu i ljubavnu energiju dovede do onih trenutaka u kojima prosto ume da pruži i previše, i to je kao neka vrsta limita, da bi sa tog 12. prema 16. avgustu strelac osetio da sve iskreno i na fizičko-materijalnom planu i na duševnom planu je dostiglo neki svoj vrhunac. Od tog trenutka pa nadalje vi prosto očekujete da se situacija razvija mnogo opuštenije, mnogo jednostavnije, sa nekim novim stilom, kao da je jednostavno postignut vrhunac u vezi sa dokazivanjem, u vezi sa prikazivanjem toga koliko vam je do nekih osoba ili do nekih ljudi stalo. Zatim imamo trenutak četvrtak 19. avgust, tada se na nebu formiraju da kažemo pozicije koje u vezi sa komunikacijom, u vezi sa načinom na kojim nešto želite da iskažete, na koji želite nešto da objasnite, shvatate da su to samo, da kažemo, refleksije svega onoga što ste već činili, da kažemo, u prvoj polovini avgusta meseca. Na datum 22. avgust opet se događa jedna situacija koja samo vaše ponašanje i samu vašu energiju ponovo ističe u neki, da kažemo, vrlo ozbiljan, vrlo primetan plan, samo što vi shvatate da su to situacije koje prosto dolaze kao sekundarna dešavanja. Sve emotivno i ono energetski što je vezano za posvećenost, za brigu, za pažnju, sve ste to odradili u prvoj polovini meseca. Ovo su samo određeni rezultati i određene potvrde koje dolaze sa blagim zakašnjenjem. I pozicija koja se dešava u ponedeljak 23. avgusta, pozicija koja ima veze sa odnosom takođe vrednosti i kvaliteta, ali koje ste već izdigli na jedan viši nivo, gde odnos između vas i drugih ljudi koji su vam bitni i značajni funkcioniše sada na jednom nivou koji vi opravdano, iskreno živite, ali da li baš ste dobro shvaćeni, da li ste baš dobro prepoznati u tome, vama ne predstavlja problem što ste malo na distanci u odnosu sa ljudima koji su vam bitni i važni. Bitno je samo da vas nekako poštuju u tom nekom novom izdanju i u tim nekim novim vrednostima. Tako da strelac na emotivnom i ljubavnom planu ima tendenciju da podigne vrednosti i podigne kvalitete prema osobama do kojih mu je stalo. Što se tiče zdravstvenog plana za strelčeve tokom avgusta meseca, trebalo bi da obrate pažnju na sam početak avgusta. Tu se dešavaju situacije koje govore o onim momentima gde je prikazan povišeni pritisak kod onih strelčeva koji već to imaju kao neku vrstu hronične tegobe. U svakom slučaju čuvajte se previše dugog boravka na suncu,
postoje momenti u kojima možete osjećati malaksalost, zanesenost, može vam se dogoditi to i da po koži osjećate te neke efekte, ali to je sve nešto čega ste svo vreme zapravo svesni, da ste dugo izloženi nekoj, da kažemo, atmosferi, nekoj klimi koja konstantno vam pokazuje da vam ne prija i da trebate da se sklonite. Zatim imamo datum 4. i 6. avgust. To samo dodatno pokazuje da određene situacije u kojima ste nekim ljudima previše dali slobode, nekim ljudima dali mogućnost da funkcionišu prema vama kada im se god nekako omogući da vam se obrate ili da vas potraže, taj moment u kome ste u vrlo jednoj nepredvidljivoj situaciji izaziva na zdravstvenom planu trenutak zamora. Iako je optimističan i pozitivan moment prisutan, obratite pažnju na neku vrstu iscrpljenosti kroz 4. i 6. avgust na intelektualnom i mentalnom planu. Zatim datumi 10. kao i 11. avgust, trenutak u kojem strelac doživljava opet na nivou fizičke energije, na nivou stabilnosti, na nivou moći, na nivou mogućnosti da se daje više, iako energije imate, snage imate, ali koliko prepoznajete te momente dodatne snage i buđenja neke energije, još više se nadalje trošite. Tako da vodite računa o nekim resursima, vodite računa o vremenu provedenom u vezi sa nekim, u vezi nekih momenata. Može vam se dogoditi da preterujete u vezi sa nekim dešavanjima. Morali bi da napravite određene limite, da napravite granice. 11. avgust isto je jako bitan zato što u takvim trenucima postoje, znači, situacije u vidu nekih opomena. Tu već možete sa strane da doživite neke ljude koji vam daju određene sugestije, koji vam daju određene smjernice kako da prevaziđete neke situacije koje uglavnom se povezuju sa nekim vašim dosta optimističnim i dosta nekim širokim pogledima, znači koje prosto ne možete da izneverite, ali kao da razlika između fizičkog, materijalnog i idejnog nailazi na određenu vrstu, da kažemo, trenutnog nekog procepa. Zatim obratite pažnju na datum 20. avgust, tada se na nebu takođe formira jedna pozicija koja na zdravstvenom planu pokazuje i dalje taj vaš neki pojačani entuzijazam i tu želju da prosto izdržite u vezi sa nečijim tuđim očekivanjima. Znači, moment u kome ne želite jednostavno da izdate, na primjer, neku ideju ili da izdate neki pravac dešavanja, pa prosto dolazi do određene vrste preforsiranosti. I pozicija koja se dešava na datum 25. avgust, u pitanju je sreda, na nebu se formira odnos u kojem zbog intenzivnije komunikacije, zbog puno radnih aktivnosti, zbog velikog zalaganja, problem koji se najčešće dešava, a vezan je za deo tela, obično se negde manifestuje u predelu leđa. To je nekad i određena i psihosomatika, jer ono što ste namerili da učinite ili ono o čemu razmišljate prevazilazi mogućnosti da možda tako brzo spustite u delo. Ovo je bila mesečna avgustovska prognoza za sve osobe rođene u znaku Strelca. Prelazimo sada na sljedeći astrološki znak. U pitanju su osobe rođene u znaku Jarca.
i njihova mesečna avgustovska prognoza. Krećemo prvo sa poslovnim dešavanjima. Poslovna energija na datum 1. i 2. avgust jarčevima dolazi kroz okolnosti u kojima se vidi da je potrebno da budete vrlo ozbiljni, vrlo strogi, da postavljate, ako je tako najbolje za vas, i uslove zbog kojih drugi ljudi vas neće uzeti neozbiljno u celoj toj situaciji. Moment u kojem prosto morate od samog starta da odlučite šta želite da prihvatite, a šta ne. Tako da taj moment ozbiljnosti treba da bude izražen na samom početku avgusta meseca. Datum 3. avgust govori o situaciji u kojoj se odmah pokaže na finansijskom i materijalnom planu da uz strog i principijalan stav situacija odmah krene da se razvija. Znači, iskoristite priliku da vas ljudi shvate ozbiljno i poslovna situacija će krenuti dobro i za vas i za ljude koji sa vama dolaze u kontakt. Na datum utorak 10. avgust postoji moment koji govori o tome da je vama jasno da se na materijalnom i finansijskom planu mogu očekivati i bolji rezultati, ali biste tada shvatili da neki ljudi ne bi mogli da prate takav vaš ritam, ideja ili nekih težnji, pa razmislite o utorku 10. avgusta da li treba proširivati neku priču na finansijskom i materijalnom planu ili ostati u promatranju svega što ste postigli na samom početku avgusta meseca. Obratite pažnju i na datum 12. avgust, to je još jedna od situacija koja jasno govori da kada nekako uhvatite fokus i bavite se suštinom, vrednosti još više dolaze do izražaja i bavite se nekim realnim postignućima, nešto što definitivno nije dovedeno u pitanje, a vidi se još plus usput da priroda vašeg bića onda deluje mnogo funkcionalnije i mnogo ste i vi sami prisutniji, što će verovatno vašim saradnicima dosta značiti kad vas vide u nekoj simbolici prisutnosti i nekoj realističnijoj situaciji. Na datum ponedeljak 16. avgust tranzitna energija kvaliteta vrednosti ulazi u vaše prirodno polje karijere i prirodno polje važnih postignuća, što jasno govori da se od tog trenutka mnoge stvari koje činite i radite poprilično kvalitetno ispoljavaju, imaju svoju snagu, imaju svoju vrednost koja je sada vidljivog karaktera. Zatim treba obratiti pažnju na četvrtak 19. avgust, to je jedna od situacija u kojoj možete uz pomoć komunikacije, uz pomoć samog vašeg uključivanja u određene aktivnosti pokazati neke stvari u poslu koje druge ljude mogu da dodatno izmotivišu, da ih dodatno pokrenu. Za sve one ljude koji možda malo kasne, ne mogu da prate vaš ritam, tu možete da ozbiljno podignete moral, možete da podignete logistiku, odličan moment kada su poslovna dešavanja u pitanju. Zatim imamo datum nedelja 22. avgust, tada se na nebu formira takođe jedna situacija koja vas predstavlja u nekom nadahnutom stanju, u nekom vrlo optimističnom, otvorenom stanju, i ka novim idejama i ka novim nekim mogućnostima. To je siguran znak da ste ostavili dosta ubedljiv, dobar utisak na ljude sa kojima poslujete, a sigurno se otvaraju i neki novi predlozi i neke nove ideje u tom trenutku, nedelja 22. avgust. Zatim imamo poziciju koja se dešava u ponedeljak 23. avgusta. Ta pozicija samo vama privatno daje signal da su određene vrednosti, kvaliteti, rezultati, postignuća došli do onog nivoa koji pokazuju da se stvari odvijaju po nekom zadatom vašem očekivanom planu.
Prelazimo sada na emotivni i na ljubavni deo. Kada se pogleda slika horoskopa, vidi se da na samom početku meseca, utorak 3. avgust, tranzitna energija svega što je lepo, svega što je dobro, što je pozitivno u ljubavi omogućava jarčevima da prosto govore nekim širim jezikom, nekim uopštenijim uspevate da na uopšten način govorite o vrednostima, o kvalitetu. Ovo je moment kada vaš partner bude ponosan zbog onoga što činite i onoga što radite. Ovo je uvek slika, da kažemo, širine onoga što jarac može da pruži, tako da je to i moment kada treba očekivati neku brojnost u međuljudskim odnosima. Kada pogledamo datum utorak 10. avgust, tu se dešava situacija gde tranzitna energija ljubavi i kvaliteta nailazi na opoziciju sa retrogradnim Neptunom. To stvara na emotivnom i ljubavnom planu dodatne neke situacije i dodatne okolnosti. Opet se ide više u neke šire momente, ne spušta se situacija na neku privatnost, pa shvatite da u jednom trenutku partner zbog takvih situacija može ostati nekako i u vašoj senci, neprimećen. Najbitnije je da prilike koje bi se mogle desiti u smislu nekih putovanja budu ta vrsta nadoknade kojom biste se nekako iskupili za stvari koje na emotivnom i ljubavnom planu živite za neki viši kvalitet, za neki viši cilj. Zatim imamo poziciju koja se dešava u četvrtak 12. avgusta, još jedna od situacija u kojoj jarčevi vrednosti i kvalitete prebacuju na onaj nivo koji prevazilazi neki, da kažemo, individualni moment i više govori o nekim kolektivnim vrednostima. Ovo su situacije gde druge osobe mogu dosta toga značajnog i vrednog da nauče od vas kroz neke manire, kroz neki stil, kroz neko ponašanje. Sve što je u simbolici ljubavi, u simbolici emotivnosti svedeno je u neko posebno praktično iskustvo. Što se tiče momenta koji dolazi sa datumom 16. avgustom, tada tranzitna planeta ljubavi, vrednosti i kvaliteta ulazi u vaše prirodno polje mudrosti i ovo je ona situacija u kojoj će jarac očekivati da na partnerskom planu prosto bude, da kažemo, nekako poštovan, prepoznat, cenjen. To su momenti u kojima počinju da se dešavaju situacije zbog kojih sve osobe koje su vam bliske i drage mogu da uživaju neki vid kvaliteta zajedno sa vama, osjećaju da ste vi obezbedili neku stabilnost, obezbedili određenu sigurnost, nešto što prosto mora da se pojavi u simbolici prijatne atmosfere, posebne atmosfere, posebnog ambijenta u kojem može da se uživa. Na datum 19. avgust imamo situaciju u kojoj će vaša komunikacija i vaš stil ponašanja naknadno opisati određene momente koji su preko vašeg partnera i drugih bitnih i važnih osoba morali da isprate to neko stanje koje možda nisu razumeli, sad imaju priliku da to čuju u nekom racionalnijem, u nekom praktičnijem nekom smislu, jer moguće je da su jarčevi bili u određenoj vrsti zanosa tokom prve polovine avgusta. Zatim imamo datum 22. avgust, nedelja. Na nebu se dodatno pojavljuje još jedna vaša, da kažemo, aktivnost koja više deluje kao neka dopunska situacija, deluje kao nešto što izgleda kao određena vrsta ponavljanja za sve one osobe koje bi
određene kvalitete i vrednosti tek trebalo da nekako dele sa vama i da vam se negde približe. Znači, ovo su momenti kada jarčevi pružaju priliku da nekako bolje budu shvaćeni, jer na emotivnom i ljubavnom planu definitivno želite neki viši stil odnosa sa ljudima do kojih vam je stalo. I datum 23. avgust, moment kada se na nebu formira odnos između tranzitne pozicije svega što je u smislu harmonije, u simbolici vrednosti, spram baš vladara iz prirodnog drugog astrološkog polja koje govori takođe opet o nekoj materializaciji i o stvarima od nekog značaja. Ovo su okolnosti u kojima ako drugi ljudi određene stvari ne vide, vi barem vidite da živite za neku ideju i za neku lepotu i harmoniju koja je ipak nekog opšteg tipa, a nije u mogućnosti da se podeli samo sa jednom osobom ili samo sa par nekih ljudi koji, iako vas razumeju, vi za ovakve emotivne i ljubavne energije tražite ipak malo širu publiku. I dolazimo do segmenta zdravlja. Kada je zdravlje u pitanju, obratite pažnju na sam početak meseca. Tu imamo situaciju u kojoj tokom 1. i 2. avgusta svaka vrsta vaše intenzivnije, brže, snažnije reakcije izaziva malo, da kažemo, temperamentniji karakter, nekad je to malo i svađaločki karakter, nekad je to malo strožiji karakter, pa se pojavljuje ta vrsta napetosti, najčešće negde u predelu glave, ali se spušta na stomak, pa određeni zdravstveni problemi u predelu stomaka su čista refleksija odražaja vašeg temperamenta i karaktera. Na datum 4. kao i 6. avgust opet imamo neke situacije koje jasno govore koliko vam je stalo da postignete taj neki moment da vas neko dobro čuje i da vas neko dobro shvati. Kod određenih jarčeva takvo predtemperamentno ponašanje može izazivati aritmije ako ste skloni od ranije tim nekim zdravstvenim simptomima. Obratite također pažnju i na 10. avgust. Tada se na nebu formira jedna pozicija kojom pokušavate da nadomestite određene nedostatke nekim ugađanjima. Nekad to izgleda kao preterivanje, a nekad to dobro pripomogne, ali pokušajte da primetite u kom trenutku neke stvari ne mogu biti kompenzovane nekim hedonizmom, nego moraju na pravi način da budu zalečene, moraju nekim pravim navikama da se određene stvari, da kažemo, uravnoteže, da se iskompenzuju. Tako da tu ipak obratite pažnju na to da određen kvalitet morat će možda čak nekako i da košta. To je trenutak u kome ne trebate zarad svog zdravlja nijednog trenutka da razmišljate znači koliko nešto košta da biste vratili se u neku ravnotežu i balans. 11. avgust, također jedna situacija na zdravstvenom planu u kojoj nešto što je pitanje odluke, nešto što je pitanje trenutka, moment u kome ne trebate da se mnogo ustručavate, da se mnogo premišljate, mogli biste da zakasnite sa određenom reakcijom. To su opet neke situacije u kojima želite kroz možda neki inat i kroz neku ispravnost da nešto dokažete, a na taj način ste previše dugo pod nekim stresom. Znači slika koja često govori o stresnoj situaciji. Datum 20. avgust, moment koji opet govori o jednoj vrsti želje da se istaknete u vezi sa stvarima, ali te okolnosti drugi ljudi moguće je da i ne shvataju, ne razumeju, prema tome imajte svest o tome da ono čega ste vi svesni, drugi ljudi ne moraju biti svesni, da ne biste prosto trošili bespotrebnu energiju na neke osobe koje će to ipak sa određenim zakašnjenjem shvatiti. I pozicija koja se dešava na datum sreda 25. avgust,
jedna od situacija koja na zdravstvenom planu ipak omogućava da primite dobre navike, da učinite nešto značajno za svoje zdravlje, zato što se u tom trenutku vidi da umete da se ponašate disciplinovano, da umete da povučete pravi potez, tako da period oko 25. avgusta je znači onaj moment u kojem se zdravstveni plan može smiriti, može se dovesti u red u odnosu na sve ove, pogotovo ove intenzivnije, energičnije i malo prkosne energije kojima biste mogli da budete obeleženi tokom avgusta meseca, pogotovo u prvoj polovini avgusta. Ovo je bila mesečna avgustovska prognoza za sve osobe rođene u znaku Jarca. Napravit ćemo sada malu, kratku pauzu, pa se vraćamo ponovo u program. Vraćamo se nazad u program i nastavljamo sa mesečnom avgustovskom prognozom. Stigli smo do osoba rođenih u znaku Vodolije. Kada je poslovni plan u pitanju, na samom početku meseca, kroz 1. i 2. avgust, Savet za sve Vodolije da ozbiljno razmisle o idejama, o predlozima, o stvarima koje direktno dolaze prema vama. Postoje momenti u kojima je pokazano da ćete neke stvari vrlo brzo prihvatiti u vezi sa tim predlozima, a neke stvari ćete morati da korigujete i da odbijete, iako to naravno neće baš biti prijatno ljudima koji su očekivali da ćete da prihvatite te poslovne predloge. Na datum 3. avgust aspekt koji govori o finansijskom i materijalnom momentu, svesni ste da takve vrednosti i takvi kvaliteti mogu da donesu poseban rezultat, mogu da budu posebno rešenje, nije problem da se angažujete, ali zahteva jednu vrstu stila rada u kojoj često morate imati svoj mir, imati svoj prostor da biste to uspeli da podignete na poseban nivo iza kojeg ćete moći da budete mirni i da stojite iza takvog rada. Na datum utorak 10. avgust finansijski i materijalni plan pokazuje se da nosi svoja neka ograničenja i nosi određene oscilacije. Suštinski
vas to ne brine, ali na fizičkom i materijalnom planu neke okolnosti ne mogu da se izmaterializuju, bar ne tako brzo, pa će mnogim vodolijama izgledati da je energija oko 10. avgusta nešto što možda i kao suština treba da bude u simbolici nekog odustajanja ili u simbolici propuštanja za neki kvalitetniji period kada za takvu materializaciju bude došlo vreme. Na datum 12. avgust imamo trenutak u kojem vodolije prepoznaju da se određeni stilovi, određeni momenti materializacije, određene vrednosti takođe podižu u domen samo tamo gde je vama nešto jasno, pa ćete ove kvalitete takođe nekako zadržati za sebe. Na datum 16. avgust dolazi do nagle promene u konstruktivnom i pozitivnom smislu. Vodolije su svesne da se odjedanput otvara kvalitet, otvara se vrednost, kao da ste prošli kroz neku katarzu samo u toj prethodnoj nedelji od 9. do 15. avgusta moguće je da ste imali neke dileme, a one već od 16. avgusta su počele da se razrešavaju. Na datum 19. avgust dolazi se opet do nekih situacija u kojima razmišljate da li neke okolnosti u poslu živeti u sopstvenoj režiji bez objašnjavanja na koji način određene ćete poteze povlačiti, jer je možda bolje za vas tako da se ponašate, lakše ćete izneti kvalitet na svetlost dana bez mešanja drugih ljudi u ono što činite i ono što radite. Na datum 22. avgust, nedelja, imate još i jednu poziciju samostalnog funkcionisanja, jake koncentracije, jake pažnje, bez mešanja drugih ljudi ako želite da rezultat izađe na svetlost dana. I datum ponedeljak 23. avgust, moment kada se rezultati poprilično lepo naziru, samo je vama jasno koja vrsta balansa je potrebna da bi ti rezultati izašli na svetlost dana, i to je ono što nećete gubiti vreme da nekome objašnjavate stil, način i funkcionisanje kroz vaš posao. Što se tiče emotivnog i ljubavnog plana za vodolije, kada pogledamo sliku horoskopa, istaći ćemo datum utorak 3. avgust, tada se na nebu događaju situacije koje traže da se emotivni i ljubavni plan živi pre svega kroz jednu vrstu osobenosti. Taj moment često vodolije dovodi u određenu situaciju da su nejasni, da su neprepoznatljivi u vezi sa nekim zahtevima, u vezi sa nekim potrebama i prohtevima. Bitno je ne očekivati od drugih ljudi ono što sami očekujete od sebe, tako da to stvara određenu vrstu distance. Na datum 10. avgust dobijamo još jednu situaciju u kojoj tranzitna energija kvaliteta i vrednosti još više podiže kriterijum prema stvarima koje vas usrećuju i koje vas ispunjavaju. Takođe još jedna od situacija u kojoj ne možete ni sa sobom da postignete unutrašnje rešenje, tako da imaćete svest o tome da ne trebate da pritiskate ljude u vezi sa kvalitetima, znači koje i sami niste u sebi još uvek razrešili. Zatim dolazimo do pozicije 12. avgust. Na nebu se tada formira poslednja pozicija koja ima veze sa tim procesima i sa tom transformacijom i traženjem određenih stvari preko kojih želite da se izrazite ili da učinite i da uradite nešto što je zaista vredno. Mislim da će vodolije tada biti nekako najpovučenije i u najdubljem procesu, da bi sa datumom ponedeljak 16. avgust
sve što je prikazano u simbolici potrebe da budete jasniji, da budete izražajniji, da budete prepoznatljiviji, proces urodi plodom i u ponedeljak 16. avgusta Vodolije su daleko prijatnije, daleko su otvorenije, daleko su sigurnije u sebe. Samopouzdanje im se potpuno povrati. Zatim imamo poziciju koja dolazi sa datumom četvrtak 19. avgust, momenti koji govore o načinu komunikacije i načinu vašeg ponašanja, koji više ukazuju na sećanje kako je protekla prva polovina avgusta meseca, jeste samo jedna vrsta sećanja na situaciju koja vas je pratila tokom prve polovine avgusta, tako da taj moment ćete verovatno doživjeti kao neku vrstu dodatnog nekog preispitivanja, dodatnog prisećanja, ali ne verujem da trebate da uđete u neko veliko opravdanje i neko veliko objašnjavanje, znači ljudima do kojih vam je stalo. Zatim dolazimo do pozicije koja se dešava na datum nedelja 22. avgust, još jedna od situacija koja govori da je stil vašeg ponašanja i da je put kojim prolazite još uvek nekako u simbolici privikavanja na neke potpuno nove situacije, na neke potpuno nove momente. Vodolija nema problem sa ponašanjem sve dotle dok neko previše ne insistira na tome da nešto promenite, da nešto učinite i da uradite, kao da osobe sa strane i ne vide da se vi već tu prilagođavate, znači tim nekim, da kažemo, novonastalim situacijama. Ali jedan deo vas je definitivno, da kažemo, već izašao na tu neku svetlu stranu i vi ćete kroz datum ponedeljak 23. avgust imati situaciju koja govori o određenim, da kažemo, tim vrednostima i određenim kvalitetima koji pokazuju ljudima oko vas da vi definitivno jednom nogom stojite stabilno u vezi sa nekim zajedničkim planovima, dok se drugim delom još uvek prilagođavate nekim situacijama koje su vas jednostavno stavile u promenu i neko prilagođavanje, tako da od ljudi koji su vam bliski i dragi očekujete samo malo strpljenja i razumevanja. Što se tiče zdravstvenog segmenta, Vodolije treba da obrate pažnju na sam početak avgusta meseca, zato što se tu događaju situacije koje zbog određenih tako pojačanih nekih kontakata, interakcije sa drugim ljudima, možete doći u situaciju koja zbog prevelikog broja ljudi može doći do nečega što se obično manifestuje na koži kao određeni problem. Povedite pre svega, znači, računa malo o higijeni tela, pogotovo ako ste bili tamo gde je prisutna veća grupa ljudi. Obratite pažnju i na datum 4. i 6. avgust, zato što još uvek ta energija grupe, energija mase je konstantno negde tu prisutna, pa stvari koje govore ne samo, znači, o higijeni tela, već i govore o higijeni vaše odeće, o čistoći, o same, da kažemo, odeće, ali isto tako i o zdravlju same atmosfere, tamo gde je prikazana simbolika zagađenja vazduha ili nečega što primećujete kao neki nesklad i disbalans, a to je definitivno izazvano velikim brojem ljudi. Počet ćete da primećujete da vam je potrebno da se malo izvučete iz neke gužve ili tamo gde je prosto nepodnošljivo da budete, znači, pored tolikog
velikog broja ljudi, tačno ćete umeti da prepoznate koja je to situacija koja može izazvati problem. Ovde su malo prikazani su simptomi vezano za respiratorne organe. Zatim imamo poziciju koja se dešava 10. avgusta, povezana je sa svim onim stvarima koje, ako niste u prvih 10 dana avgusta reagovali, manifestuje se u vidu problema najčešće na koži. Zatim imamo i poziciju koja se dešava u sredu 11. avgusta. Tu su i dalje one situacije gde su vodolije koje nisu promenile nešto u vezi sa svojim navikama, gde su još uvek u nekom entuzijazmu, u nekom avanturizmu, u jakom porivu za druženjem, za intenzivnijim kontaktima s drugim ljudima i dalje samo, znači, pojačavaju sve ove simptome o kojima smo malo pregovorili. Zatim imamo situaciju koja se dešava na datum 25. avgust, to je situacija koja još jedanput potvrđuje da se sva ta neka nervoza, nezadovoljstvo, svi ti momenti razočarenja kriju u onoj situaciji u kojoj ne možete da nešto prekinete, da nešto promenite, zato što prosto bojite se da ćete narušiti neku harmoniju, to vas posle košta, znači, nekog nesklada i disbalansa sa samima sobom. Ovo je bila mesečna avgustovska prognoza za sve osobe rođene u znaku Vodolije. Prelazimo sada na mesečnu avgustovsku prognozu za osobe rođene u znaku Ribe. Kada je poslovni plan u pitanju, na samom početku avgusta meseca postoje situacije koje su direktno povezane baš sa poslom, baš sa dogovorom, baš sa organizacijom. Situacija je vrlo konkretna, situacija je vrlo praktična, vrlo je jasna. Ovo je moment u kojem se od riba očekuje da budu vrlo direktne u svojim nastojanjima, kao što to isto očekujete i od drugih ljudi kada vam se obraćaju. Na datum 3. avgust imate situaciju koja govori o određenoj satisfakciji i zadovoljstvu koje može da proistekne upravo iz ovih dobro definisanih, jasnih dogovora, iz jasnih ugovora, iz jasnih međusobnih očekivanja, tako da je situacija oko 3. avgusta prikazana u simbolici potvrde zajedničkih zalaganja, zajedničkog angažovanja. Na datum utorak 10. avgust imamo jednu situaciju koja prikazuje da su ribe uspele da animiraju i da naprave atmosferu koja zapravo govori da je uz dobro raspoloženje, uz dobar duh moguće da se poslovno materijalni momenti prepoznaju u rastu, prepoznaju u gradaciji, gde ste svesni koliko možete učiniti da se atmosfera podigne sa vaše strane, a time se poboljša i rezultat i poboljšaju se očekivanja. Na datum 12. avgust dolazi se do određenog vrhunca gde je ljudima koji sarađuju sa vama jasno da ako biste se izgubili kao partner, određene vrednosti i kvaliteti sigurno bi izostali i ne bi mogli više ti rezultati da budu očekivani u toj simbolici, tako da sa 12. avgustom vama postaje jasno da ste u nekoj sprezi zavisnosti sa ljudima sa kojima poslujete, da bi na datum ponedeljak 16. avgust ribe postale svesne posebne odgovornosti u vezi sa kvalitetom, u vezi sa
daljim razvojom situacije kada je poslovno taj finansijski plan u pitanju, jer samo uz vas može situacija da nastavi dalje da se razvija. Na datum četvrtak 19. avgust postoji nova runda razgovora, dogovora, pregovora, organizacije, možda i uključivanja nekih drugih ljudi. Dosta poštuje se i vaše mišljenje, ali vi umete i da čujete potrebe drugih ljudi prema vama. Znači, vrlo značajni razgovori četvrtak 19. avgust. Takođe, treba obratiti pažnju i na datum nedelja 22. avgust, još jedna od situacija u kojima se vide se novi momenti, pojačavanje nekih situacija, vidi se intenzitet na poslovnom planu, vidi se ozbiljnija angažovanost i od vaše strane i tamo, znači, negde gde pogotovo grupno očekujete, znači, te neke poslovne događaje i te poslovne situacije. I moment koji se dešava u ponedeljak 23. avgusta, sve što su ribe od 16. avgusta prepoznale kao potrebu za novim stilom i novim kvalitetom, vama postaje jasno zašto bez vas određene situacije ne bi mogle da funkcionišu kada je u pitanju praćenje razvoja konkretnih nekih događaja, konkretnih rezultata koji su krenuli već nekim novim nivom razvoja. Što se tiče emotivne i ljubavne energije za ribe tokom avgusta meseca, kada pogledamo sliku horoskopa, trebalo bi da se obrati pažnja na utorak 3. avgust, tada će na nivou emotivnog, ljubavnog, baš kroz vaše prirodno polje harmonije, balansa i ravnoteže, doći do obostranog prepoznavanja i od strane vas prema drugim osobama i od strane drugih prema vama, tako da je ovde zadovoljen princip harmonije i ravnoteže. Na datum utorak 10. avgust imamo situaciju u kojoj emotivne i te ljubavne potrebe počinju ipak da budu bolje prepoznate sa vaše strane, jer vi umete da prepoznate te neke prefinjene momente, te finese i te situacije, tako da druga strana počinje da osjeća da nema dovoljno jak refleks kao što vi imate moment da osetite tuđe potrebe. Pa se to još više pojača sa datumom četvrtak 12. avgust, kada ribe na neki način stvaraju atmosferu u kojoj na datum 16. avgust postaje jasno da je kvalitet, vrednost, harmonija u stanju da pređe u određeni novi nivo u kojem se tačno prepoznaje stepen poverenja između vas i osoba sa kojima imate te emotivne, duševne, ljubavne odnose, moment u kojem još jedanput, kao i na poslovnom planu, tako i na emotivnom i ljubavnom planu, priroda vašeg postojanja je tu vrlo neophodna da bi se razvijao taj novi kvalitet u ljubavi. Takođe, treba da se istakne i situacija koja dolazi sa četvrtkom 19. avgustom iz vašeg prirodnog polja harmonije, ravnoteže, balansa i partnerskih odnosa, dolazi do priče, do razgovora, dolazi do vrlo značajne komunikacije i vama i partneru će to i tekako dosta značiti. Na datum nedelja 22. avgust imamo situaciju u kojoj se dešava određena vrsta usklađivanja više drugih ljudi prema vama, jer vi i dalje bolje posmatrate i pratite razvoj događaja kada situaciju, znači, gledate negde sa strane. Takođe, obratite pažnju i na datum ponedeljak 23. avgust, tada će se dogoditi moment u kojem je vama jasno da su određene vrednosti i određena stanja i za vas
još uvek nekako nedovoljno istražena i nepoznata, bilo da se nešto unutar vas dešava, bilo da se nešto dešava na zajedničkom planu, čak primećujete i određene promene i procese u ljudima do kojih vam je stalo, a to ne možete baš direktno da im saopštite, jer vidite da moraju određene stvari da se slegnu. Što se tiče zdravstvenog segmenta, mi ćemo istaći sam početak avgusta meseca. Tu imate preventivne pozicije, imate situacije koje govore o tome da dobro povučeni potezi na vreme, bez čekanja, sprečavaju određene zdravstvene tegobe bilo kog tipa. Te momente ćemo doživjeti kao dobro organizovane trenutke, moment u kome savest kod riba ne dozvoljava da se dogodi zdravstveni problem. Na datum 4. kao i na datum 6. avgust pojavljaju se upravo te neke situacije u kojima uz vašu organizovanost, uz vašu brigu o sebi, vi u stvari ne možete, a da ne primetite određene zdravstvene probleme možda kod drugih ljudi, jer bi to moglo takođe u jednom momentu da se prenese na vas, pa imate taj preventivni karakter i za druge ljude, tako da na 4. i 6. avgust dobro delujete na okolinu da se ne bi određeni zdravstveni problem preneo blizu vas. Na datum 10. avgust trebalo bi da obratite opet pažnju na jedan deo koji se mnogo više tiče okoline, atmosfere, ambijenta, i to su situacije gde ribe se možda malo i ponašaju čudno, ali na taj način čine nešto dobro za sebe. Vidi se da je najbitnije da je, da kažemo, atmosfera u kojoj boravite provetrena. Zagušljivost vazduha bi mogla da izaziva neku, da kažemo, smanjenu koncentraciju, smanjenu radnu sposobnost. Na datum 11. avgust imamo moment u kojem ribe opet mnogo više rade nešto preventivno, čine i rade nešto mnogo više za druge ljude, jer za sebe bi trebalo da ste sve bitne i važne neke stavke, znači, postavili na svoje mesto. Previše je tu jak fokus na sam stil rada i na sam način ponašanja, tako da teško da možete imati neki zdravstveni problem. Eventualno ćete možda malo povesti računa u situacijama gde je previše izražena neka toplota ili nešto što je vruće, nešto što bi moglo da vas opeče. Obratite pažnju takođe i na datum 25. avgust, tada se na nebu formira opet jedna situacija gde su prikazani drugi ljudi, gde je prikazana situacija koja ume da izazove malo nesklad, nervozu, napetost. Više je tu prikazano nešto na psihološkom planu, ali to je moment u kome se događaju neslaganja, u kome se događaju suprotni stavovi. Na zdravstvenom planu bi trebalo da izbegavate situacije sa ljudima koji ne umeju da razgovaraju na pravi način, jer to može ponekad izazvati agresiju drugih ljudi prema vama, pa ćete znati moment u kojem bi trebalo da se povučete, da ne bi došlo do nekog bespotrebnog fizičkog kontakta sa osobama koje vas doživljavaju kao da ste neki neprijatelj ili kao da ih iz nekog razloga ugrožavate. Ovo je bila mesečna avgustovska prognoza za sve osobe rođene u znaku ribe. Prelazimo sada na sledeći astrološki znak. U pitanju su osobe rođene u znaku Ovna. Krećemo
od poslovnog plana. Na početku avgusta meseca, kroz datum 1. i 2. avgust, događaji koji su vrlo dinamični, vrlo temperamentni, vrlo ste izraženi u komunikaciji, vrlo ste voljni da sa drugim ljudima podelite neke svoje ideje, podelite neka svoja očekivanja, tako da budite jasni, glasni, izražajni i poslovne okolnosti mogu biti prepoznate od strane drugih ljudi prema vama. Na datum utorak 3. avgust javljaju se na finansijskom i materijalnom planu one situacije u kojima ste, koliko ste aktivni, toliko rezultati i izlaze na videlo. Pošto ste prilično mentalnog, budnog karaktera i pošto imate neku vrstu vizije, od vas se samo očekuje da ono što govorite i pričate to sprovedete u delo. Tako da je 3. avgust prilika da materializujete stvari ka kojima težite. Na datum 10. avgust mogli biste biti malo neshvaćeni u vezi sa stvarima koje činite i koje radite, zato što fale određeni fragmenti, fale određeni rezultati, što ne znači da ih nećete postići, ali prosto može se desiti da kasnite sa određenom realizacijom, tako da idite postepeno i gradite tu vašu priču rezultata bez preskakanja određenih segmenata. Ako i bude dolazilo do određenih usporenja, nadomestit ćete to vremenom. Na datum 12. avgust, četvrtak, vidi se da dolazite do određenog vrhunca u vezi sa nedostatkom nekih detalja i nedostatkom nekih elemenata, ali je suština da vi tačno znate koji delovi nedostaju, što će dati pojačanu koncentraciju i angažovanost da se određeni stil zaokruži. Zatim imamo poziciju koja se dešava na dan ponedeljak 16. avgust, tada ovnovi dobijaju satisfakciju, dobijaju potvrdu, dobijaju od strane drugih ljudi pohvalu za ono što ste konačno ostvarili, što ste na početku meseca govorili, ka kojem cilju težite, ka čemu idete. Tako da je ponedeljak 16. avgust trenutak prihvatanja i odobrenja, prva situacija kada drugi ljudi vide da ste uspeli da izrealizujete svoje zamisli, iako su one još uvek nedovoljno dorađene. Zatim, trebalo bi da obratite pažnju na četvrtak 19. avgust, zato što tu u poslovnom segmentu postoji novi krug navika, novi krug aktivnosti, novi krug angažovanja koji nadomešćuje neke nezavršene stvari u vezi sa poslom. Obratite pažnju i na 22. avgust, tada ćete takođe svojim trudom, svojim zalaganjem, svojom organizovanošću, takođe i kvalitetnom saradnjom sa ljudima koje prepoznajete da su vredni i da su angažovani, nadomestiti takođe još neke zaostale okolnosti iz prve polovine meseca. I dolazi se do datuma ponedeljak 23. avgusta da se na nebu formira pozicija koja govori o pohvalama, o prepoznavanju kvaliteta, o interakciji drugih ljudi prema vama u odnosu na ono što činite i radite, tako da kraj meseca biste mogli da dočekate sa još jačim potvrdama koje su počele polako
da se prepoznaju od 16. avgusta, da bi 23. avgusta već imali novi nivo odnosa sa drugim ljudima kroz posao i karijeru. Što se tiče emotivne i ljubavne energije za ovnove tokom avgusta meseca, kada pogledamo sliku horoskopa, krenut ćemo od datuma utorak 3. avgust, tada se na nebu formira situacija u kojoj onoliko koliko ste se potrudili i angažovali prema osobama do kojih vam je stalo, toliko negde očekujete da vam se istom merom negde i vrati. Ovan neće imati problem da se potrudi i angažuje za ljude do kojih mu je stalo, ali će osetiti nezadovoljstvo ako ne postoji uzajamnost. Na datum 10. avgust postoji situacija zbog kojih ovnovi malo posumnjaju u razumevanje, u sklad, u balans sa ljudima do kojih mu je stalo, pre svega na partnerskom planu. Tako da svi vi koji imate ovna za partnera, potrudite se da oko 10. avgusta kao i u periodu oko 12. avgusta odgovorite u tom partnerskom nivou dešavanja što požrtvovanije, što angažovanije, jer ovan pomalo gubi snagu, gubi ravnotežu u vezi sa tim partnerskim odnosima, jer ima utisak da se mnogo više angažuje nego što mu se to vraća. Da bi onda sa ponedeljkom 16. avgustom, kako planeta vrednosti i kvaliteta pređe u vaše prirodno polje partnerskih i međuljudskih odnosa, situacija ipak kreće da se popravlja, tako da malo fali da dođe do neke bespotrebne krize. Što se tiče momenata koji se dešavaju u četvrtak 19. avgusta, tada određena komunikacija i određeno vaše ponašanje ponovo dobijaju na snazi, ponovo dobijaju na veri, na volji, na angažovanosti i ovan ponovo pokazuje da je spreman da se potrudi i da ide ka ciljevima do kojih mu je stalo, a koji su vezani za partnerske odnose. Zatim imamo datum nedelja 22. avgust, još jedan nivo tih dešavanja u kojima se pokazuje koliko želite da neke stvari promenite, organizujete, da promenite nešto u partnerskim odnosima što je zrelo za drugačije dešavanje, za drugačiji koncept. Na datum 23. avgust događa se taj moment gde od strane vašeg partnera možete doživjeti neku vrstu iznenađenja, neku vrstu reakcije koja je sada mnogo bolje usklađena u vezi sa ovim vašim angažovanjem i sa ovim vašim očekivanjima. Odnos između pozicije kvaliteta, vrednosti i nekog stila u odnosu na poziciju nekih važnih dugoročnih očekivanja su otprilike opisani kao neko stanje koje ovna ume da iznenadi, ume da mu da dodatnu, ume da mu pruži dodatnu neku energiju, da mu stvori određenu vrstu potpore i to je moment na kome je ovan zahvalan ljudima sa kojima ostvaruje neku bliskost i neko poverenje. Što se tiče zdravstvenog plana, ovdje ćemo da istaknemo sam početak avgusta meseca. 1. i 2. avgust su trenuci u kojima sve što je previše intenzivirano, sve što je previše ishitreno, sve što je previše naglo, pod adrenalinom, pod entuzijazmom, sklono je tome da može da vas negde povredi zato što ste, da kažemo, malo usiljeni i malo ste previše temperamentni. Često se problem javlja negde ili u predelu glave ili u predelu grudi, to je više zbog te vaše srčanosti i zbog toga što nekako ne gledate, previše žurite, previše ste aktivni, pa je to neka vrsta zaslepljenosti. Na datum 4. i 6. avgust
Takođe obratite pažnju na te momente koji takođe govore o situacijama gde prosto nagon se poprilično pojačava, želja se pojačava, žustrina se neka pojačava, obično dolazi do toga da se možete preforsirati, da se možete preopteretiti, vidi se jasno da je to želja da se postignu određeni ciljevi i rezultati, a ne vodi se baš mnogo računa o tome, znači da li ste se dobro organizovali, da li se tu trošite i više nego što biste smeli. Na datum 10. i 11. avgust dolazi do nekih trenutaka u kojima možda dugujete zahvalnost određenim, da kažemo, ljudima koji hoće da vas opomenu, koji hoće da vam skrenu pažnju, jer vidi se da na zdravstvenom planu dolazi do određene vrste slabosti. Ovde se vidi da ovnovi moraju da povedu računa o tome da li na vreme uzimaju obroke, da li se na vreme odmaraju. Ovde se pojavljuje simbolika mršavosti, ovde se pojavljuje simbolika neuhranjenosti, preskakanja nekih elementarnih stvari koji su jako važni da biste funkcionisali u simbolici zdravlja. Znači, određena simbolika zanemarivanja osnovnih svakodnevnih potreba. Verujem da ćete sa strane imati osobe koje će vam skrenuti pažnju da neke stvari ne radite kako treba. Zatim imamo situaciju koja se dešava na datum sreda 25. avgust, još jedna situacija u kojima je loša navika izašla toliko u prvi plan da ne možete, a da ne primetite da pravite grešku. Nekim ovnovima je potrebno da bukvalno iz greške srljaju u novu grešku i tako dođu do određenog osvešćenja, tako da verujem da ćete neke stvari i ranije moći da primetite, pogotovo pod simbolikom i sugestijom drugih ljudi, ali neki ovnovi, nažalost, moraju da uče i kroz simboliku bola i kroz simboliku ograničenja. Često se javlja problem u predelu stomaka, želudac najčešće ume da bude taj organ koji najviše odreaguje kao signal da neke stvari ne radite na ispravan način. Ovo je bila mesečna avgustovska prognoza za sve osobe rođene u znaku Ovna. Prelazimo sada na sledeći astrološki znak. U pitanju su osobe rođene u znaku Bika i njihova avgustovska mesečna prognoza. Kada je u pitanju poslovni plan, na samom početku avgusta meseca Bikovima se važne informacije i važni momenti prvo dešavaju u prirodi vaše savesti, prvo vam se dešavaju u prirodi vašeg instinkta i u prirodi vaše intuicije. Bikovi treba da poslušaju šta govori njihova lična, unutrašnja dubina. Po tome ćete znati trebate li da uđete u određena poslovna dešavanja ili ne. Na datum utorak 3. avgust pojavljuju se situacije koje su vezane za materijalni plan, za finansijski plan i za one momente koji su prilično očigledni, koji su prilično transparentni. Verujem da ćete na samom početku avgusta svakako doneti određene odluke, ali što su one, da kažemo, skromnijeg karaktera, mnogo se brže i lakše realizuju, tako da ova situacija utorak 3. avgust i određene vrednosti i kvaliteti koji se zaista pojačavaju, mnogo lakše se događaju i mnogo ste srećniji i zadovoljniji ako niste sebe opteretili nekim prevelikim očekivanjima. Na datum utorak 10. avgust događa se upravo jedna dodatna motivacija i događa se jedan dodatni rast upravo proporcionalno tome
koliko ste iskreni prema sebi, prema svojim potencijalima. Bikovi koji su zaista u duševnoj ravnoteži sa sobom, ovu vrstu materializacije i ovu vrstu kvaliteta prosto postižu samo zato što osjećaju da rade ispravnu, jednostavnu, laku stvar, bez otežanja, bez pritiska. Uopšte nije akcenat na materijalnom i na finansijskom, više je to povezano sa ljubavlju, sa osjećajem da se nešto učini i uradi, zato što to moralo bi i drugim ljudima da bude prikazano u simbolici dobra i u simbolici kvaliteta. Na datum 12. avgust događa se još jedan kvalitet više u vidu materializacije i u vidu vrednosti. Tu je već bikovima jasno da se mogu doživeti u iskustvu nagrade, u vidu neke sudbinske potvrde da sve dođe na svoje mesto ako radite na ispravan način, na iskren način. Zato je sam početak avgusta meseca u poslovnom smislu bitan da se ispravno odredite prema prvo sopstvenim unutrašnjim stanjima i momentima, pa tek onda možda ka nečijim tuđim očekivanjima, jer se u periodu oko 12. avgusta pokaže da sav taj rezultat i kvalitet koji postižete, on dolazi prosto iz poštovanja vašeg unutrašnjeg impulsa. Na datum ponedeljak 16. avgust možete doživjeti situaciju koja kreće da funkcioniše tako kao da je postignut minimum za neki automatizam, za nešto što će krenuti da se razvija posle nadalje sve više samo od sebe, što znači da negde oko sebe imate i ljude koji umeju da taj kvalitet cene i nastavljaju da ga žive u tom ispravnom smislu kako ste ga negde i preneli u taj širi moment poslovanja, tamo gde već negde nešto prelazi granicu vaše odgovornosti i dolazi u kontakt sa drugim ljudima koji kako budu se odnosili, radili prema tim poslovima, tako će se ta energija negde dalje i razvijati. Mislim da ste dosta kvalitetnu energiju preneli i od 16. avgusta vrednosti i materializacija se penju na viši nivo. Na datum četvrtak 19. avgust imate situacije u kojima vrlo konkretno i jasno govorite nekim ljudima kao ne toliko opomena, nego kao instrukcija, kao jedno dodatno objašnjenje za sve ono što neko nije umeo da vidi i uoči spontano u interakciji poslovnoj sa vama. Zatim imamo datum 23. avgust, trenutak kada se finansijski i materijalni plan i vrednosti pokazuju da osciliraju u zavisnosti od toga s kim radite, da li možda ste iskorigovali nekoga ili niste, ali verujem da ćete u periodu oko 19. avgusta i oko 22. avgusta napraviti te određene korekcije kako bi vrednosti i kvaliteti na datum 23. avgust pokazali da mogu da se razvijaju i bez vaše prevelike kontrole. Tako da jedan svakako kvalitetan period za vas, ali što ste iskrenije postupili na samom početku avgusta meseca, rezultati kako se energija razvija uopšte nisu upitni. Što se tiče emotivne i ljubavne energije za bikove, kada pogledamo sliku horoskopa, istaći ćemo prvo datum utorak 3. avgust, tada se na nebu formira odnos koji dolazi baš iz polja koje je povezano sa ljubavlju i od strane baš energije koja je povezana sa ljubavlju, sa kvalitetom, sa vrednostima. Ovo je moment u kome bikovi emituju dosta topline, dosta pažnje, poklanjaju gotovu energiju, tako da verujem da ćete umeti da pružite i da date i da čak i sa nekim zakašnjenjem
shvatite da prosto taj proces davanja je neko morao na iskren način da oseti, jer svaka vrsta povratnog efekta bi bila prihvaćena samo ako je zaista vraćena na neki iskren način. Tako da ovde bikovi mnogo više pružaju i daju, ali kada im neko uzvraća očekuju da to zaista bude iskreno. Tako da na neki način zadužite ljude oko sebe. Na datum 10. avgust, takođe utorak, postoji jedna energija koja pokazuje da bikovi idu još dalje u simbolici davanja, u simbolici nekog slanja te energije i ovde se pojavljuje moment u kome partner može malo da bude u vašoj senci, jer dok vi negde i pružate i dajete, ne bi trebalo da vas partner prekida. Sa 12. avgustom postiže se neka vrsta vrhunca, odnos između Venere i Plutona, negde u kruženju te energije događa se određena vrsta vrhunca. Sve što negde pružate i dajete, prosto sa tim 12. avgustom će biti kao moment u kome očekujete da od tog datuma, to je zapravo tačnije od 16. avgusta pa nadalje, vidite taj neki efekat, vidite taj neki feedback koji u stvari po njemu ćete znati koliko je neko razumeo ono što pružate i ono što dajete. Na datum 19. avgust dogodit će se upravo jedna situacija koja govori o tome da način na koji vam se neko obraća, način na koji sa nekom osobom komunicirate, vidite da je odnos kvaliteta i odnos na duševnom planu i na materijalnom i na fizičkom planu, znači uspeo da uspela je ta, da kažemo, energija odnosa da profunkcioniše, postoji tu komunikacija, postoji tu nešto što se malo objašnjava i na neki drugačiji način, ali vidi se da imate neku vrstu satisfakciju na intelektualnom i mentalnom planu, ste prilično zadovoljni kako funkcionišete i kako ste se razumeli sa bitnim i dragim osobama. Takođe treba obratiti pažnju na datum ponedeljak 23. april, tada se odnos između pozicije Venere i pozicije planete Saturn formira u jednom protočnom aspektu, a taj aspekt govori o nekim, da kažemo, višim malo stilovima i o nekim višim vrednostima. Pozicija Saturna iz prirodnog polja mudrosti stavlja bikove u situaciju da imaju neka, da kažemo, veća očekivanja vezano za neko vreme koje tek dolazi, ali tim okolnostima nećete biti opterećeni da li odmah partner uspeva da se uskladi sa nekim tim vašim potrebama. To su situacije koje će imati malo, da kažemo, mirniji karakter razvitka. Bilo vam je bitno da tokom prve polovine avgusta meseca ili tu negde, pa tako je do tog nekog 16. avgusta da ostvarite dobru konekciju sa osobama do kojih vam je stalo. Što se tiče zdravstvenog plana, trebalo bi da obratite pažnju na sam početak avgusta meseca. Tu se upravo pojavljuju neki emotivni i neki vrlo duševni trenuci u kojima ono što može da vas povredi, to je nedostatak kvalitetne komunikacije i nedostatak iskrenog odnosa i na to ćete posebno obratiti pažnju. Takođe i na datum 4. i na datum 6. avgust i dalje se nastavlja ta energija ispravnosti u komunikaciji. Bikovima je jasno da način na koji nešto čine i način na koji nešto rade uključuje njihove
dublje emocije, dublja osjećanja, radi se o situacijama do kojih vam je jako stalo, tako da mogu da vas nečiji postupci ili nečija nemarnost, nebriga jako povredi, pre svega emotivno i duševno, i zbog takvih stvari psihosomatski bikovi ponekad imaju neke upalne procese, oni su čist odraz tog nekog razočarenja i te neke vaše povređenosti, zato što određene osobe pokazuju neki nivo bezdušnog ili prosto su tvrdi u interakciji sa vama. Tako da čuvajte se prosto svih onih osoba koji ne mogu na kvalitetan i suptilan način da pričaju sa vama o nekim osetljivim temama. Takođe, obratite pažnju i na datum 10. avgust, tu se dešava upravo to da ono što je vama značajno, ono što je vama drago, ono što je vama lepo, gledate da takve stvari nekako ne ističete previše, ali ste se već verovatno i u prvih 10 dana avgusta dovoljno sklonili od situacija i od onih ljudi, od onih prilika koje bi mogle da vam ugroze nešto oko čega se trudite, oko čega se angažujete, jer oko 10. avgusta postoji ta slika nekog obezvređivanja, pa se i na datum već 11. avgust, samo dan posle toga, pokaže koliko vam je koliko vam je celo to emotivno i to duševno iskustvo mnogo bitno da funkcioniše na pravi način, pa čak u nekim momentima biste osetili da je bolje da budete izolovani i malo usamljeni da biste ispoštovali neke unutrašnje vrednosti, jer vam to sve omogućava da se psihički osjećate dobro, da se psihički osjećate stabilno. Takođe, trebalo bi da obratite pažnju i na datum sreda 25. avgust, tada se na nebu događa isto jedna vrsta provere u komunikaciji i provere u interakciji sa drugim ljudima. To je nešto gde biste opet svoje zdravlje mogli da dovedete u vezu upravo proporcionalno onoj situaciji koliko postoji razumevanja, koliko postoji komunikacije, koliko postoji iskrenog odnosa, toliko je i vaše zdravstveno stanje dobro, toliko ste i vi nekako svesni, budni, koncentrisani, otvoreni. Tako da verujem da oko 25. avgusta uz neku vrstu opreza u komunikaciji toliko nekako polako stičete i neko poverenje i stičete tu neku potrebu da sa nekim budete otvoreni, a to vama naravno onda mnogo znači vam za neki imunitet i za neko, da kažemo, neko malo, ali dovoljno stanje sreće, jer očekujete ipak da budete iskreno prihvaćeni, znači u odnosima, znači koje emitujete i šaljete iz sebe. Ovo je bila mesečna avgustovska prognoza za sve osobe rođene u znaku bika. Prelazimo sada na sledeći astrološki znak. U pitanju su osobe rođene u znaku blizanaca i njihova avgustovska mesečna prognoza. Kada je poslovni plan u pitanju, na samom početku avgusta meseca, kroz 1. i 2. avgust, imamo vrlo značajna vaša privatna razmišljanja, a onda i neke vrlo konkretne komunikacije koje vi ocenjujete da su u skladu sa vašim potrebama i sa vašim razmišljanjima, tako da dvoumite se samo koliko
da budete otvoreni i koliko da budete široki u nekom izlaganju, jer bojite se da ne odete preširoko i da se ne rasplinete, tako da potrudite se da ispričate i da kažete ono samo najbitnije i najvažnije da biste bili shvaćeni i prepoznati da ste za neku ideju i da ste za neki razvoj događaja, kasnije ćete to nadograđivati. Što se tiče datuma utorak 3. avgust, tu imamo moment u kome je blizancima jasno da mogu napredak da očekuju, ali sitnim postepenim koracima, bez obzira na vašu jaku izražajnost i na dobro razumevanje u vezi sa sličnim interesovanjima u poslu. Materijalni i finansijski plan preko 3. avgusta, preko 10. avgusta i preko 12. avgusta su samo faze u kojima vi testirate i svoje strpljenje i idete korak po korak, možda i kroz neku vrstu provere i kroz neku vrstu obazrivosti i da li vi radite ispravno i kako se situacija sama od sebe razvija, da bi na datum ponedeljak 16. avgust blizanci primetili da su kvaliteti i vrednosti odskočili ipak na neki viši nivo, na nivo u kojem vidite da je bilo vredno tog nekog strpljenja i bilo vredno tog nekog takta i provere. Od 16. avgusta možete da kažete da su se rezultati ipak pojavili. Možda je bilo ipak malo za vas sve to sporije, pa se i kroz datum 19. avgust pojavljuju dodatne pozicije koje traže od vas da budete obazriviji i postepeniji u razvoju daljih nekih poslovnih momenata, ali vam barem ti rezultati govore da mogu da budu realizovani. Vi ćete verovatno i u periodu i oko 22. avgusta morati dodatno da budete obazrivi, ali ovo je još jedna važna potvrda u ponedeljak 23. avgusta da se sav taj postepeni i previše osetljiv način ponašanja u poslu, iako je sve na početku delovalo da bi moglo biti možda čak i brže, ipak se pokaže kroz 23. avgust da vi imate rezultate, samo je prosto proces još uvek poprilično postepen i malo, da kažemo, osetljiv. Što se tiče emotivne i ljubavne energije za blizance, tokom avgusta meseca istaći ćemo datum 3. avgust, utorak, tada se na nebu formiraju energije koje govore o određenim osetljivim emotivnim momentima kako unutar vas samih, tako i u interakciji sa ljudima do kojih vam je stalo, pa mislim da će i vama i osobama sa strane biti jasno da ne možete bolje od toga. Svako ko bi insistirao i pojačavao nešto od vas, ni blizu se situacija onda ne bi razvijala u pravom smeru. Na datum utorak 10. avgust takođe još jedna vrlo osetljiva situacija koja pokazuje da ima opravdanosti i da ima iskrenosti u tome što vam se dešava, da ništa ne krijete, da ništa ne tajite, da prosto morate da budete osetljiviji, da morate da budete malo duševniji i mirniji i da očekujete već sa datumom 16. avgustom da se određene stvari prosto prikažu u nekom boljem svetlu. Taj 16. avgust je onaj trenutak kada izgledate kao da vas ipak s jedne strane malo ozarilo neko sunce, kao da ste odjedanput dobili neki
optimističan moment unutar sebe, kao da se podiglo neko samopouzdanje, iako oko 19. avgusta i dalje osjećate određene oscilacije, određena unutrašnja previranja. Nešto se u prirodi svakog blizanca događa kao proces koji ne smete da projektujete na vašeg partnera, a ne umete još uvek jasno da izdefinišete svoje emotivne potrebe. To se nastavlja i u periodu i oko 22. avgusta, a na datum ponedjeljak 23. avgust odnos između Venere, pozicije koja uvek govori o nekim važnim dugoročnim vrednostima, i priroda vašeg znaka zatvara taj krug kruženja energije i pokazuje da blizanci imaju neku ideju i neku svest o stvarima koje tek negde dolaze, a mogu biti važni zajednički motivi. Znači nije samo vaša percepcija događaja, već i ono što znate da će se i partner u takvim situacijama moći prepoznati. Što se tiče zdravstvenog segmenta, na početku meseca, kroz 1. i 2. avgust, blizanci bi trebalo malo da obrate pažnju na tu svoju temperamentniju prirodu, na ta ubrzanja, na tu dinamiku. Ovde biste u ključnim situacijama videli kada dolazite do toga da malo preterujete, kada dolazite do toga da možete da napravite čak i neki kontraefekat, pa se tu onda stvara neka malo nervoza i malo napetost. Obično se dešava u situacijama kada se tačno vidi da ste se mnogo razmahali rukama, kada ste mnogo ubrzali dinamiku vašeg ponašanja. To može iritirati i drugi ljude, pa se tu javlja ta vaša nervoza, jer smeta vam što niste poentirali na pravi način, ali inače ovako usled te neke brzopletosti pričuvajte se malo na stepenicama kada silazite, pričuvajte malo ruke, jer ste skloni povređivanju ruku. Također obratite pažnju i na datum 4. i na datum 6. avgust, jer to samo dodatno pokazuje da se u određenim situacijama možete prosto naći i na podu, tačno se vidi da se saplićete, možete padati, možete jednostavno napraviti i neku štetu, a nema potrebe da vam se takve situacije dešavaju. Bitno je samo da malo smanjite intenzitet vašeg ponašanja i nećete dolaziti u neke neprilike. Na datum 10. avgust imate situaciju koja preko pozicije Venere i preko pozicije vrednosti, preko pozicije kvaliteta opet pokazuje neki disbalans, pokazuje se neko razočarenje, pokazuje se neka šteta, pokazuje se neki nedostatak postignuća. Ovo često može biti u simbolici malo i zanemarivanja nekih vaših ličnih potreba, znači trenutak u kome se previše aktivirate za neke druge stvari, a zaboravite neki lični moment koji često govori i o tome koliko se stvarno prijatno osjećate dok određene stvari živite i radite, zanemarite vaš lični unutrašnji osjećaj. To se izgleda isto negde pojača samo dan posle toga 11. avgusta, tu ste negde na vrhuncu onog momenta u kome pričate, govorite, a pojavljuju se kontradiktorne stvari u vidu nekih emocija, u vidu nekih osjećanja koje suprotno tome što pričate reaguju iz vašeg tela, pa se pojavljuje osjećaj zaboravnosti, osjećaj da niste baš iskreni i uvereni u vezi sa onim o čemu govorite i u vezi onoga o čemu pričate, pa malo delujete sa nekim dvostrukim aršinima, malo delujete kontradiktorno, to se negde vidi na samom vašem telu. Zatim imamo situaciju koja se vezuje za datum sreda, 25. avgust, tada jedna od onih situacija zbog koje se često osjećate nekako posramljeno, osjećate se jednostavno da ste prosto došli u ozbiljnu kontradiktornost. Lepo se vidi da je emotivno, psihološko stanje uzelo
uzelo je svoj, da kažemo, danak kroz nedostatak koncentracije, kroz nedostatak spretnosti i ovde se obično dešava da ste nezadovoljni svojim raspoloženjem, nezadovoljni načinom na koji neke stvari živite i radite. Tu se pojavljuje taj neki disbalans. Obično ljudi se uspavaju, obično ljudi kasne, obično ljudi prosto nemaju nekog dostojanstva, nisu uverljivi, a to sve kod vas onda izaziva psihološko nezadovoljstvo. Ovo je bila mesečna avgustovska prognoza za sve osobe rođene u znaku Blizanaca. I stižemo do posljednjeg znaka za današnju emisiju. U pitanju su osobe rođene u znaku Raka. Kada je poslovni plan u pitanju na samom početku meseca, kroz datum 1. i 2. avgust, od Rakova se očekuju da pre svega budu vrlo okrenuti svojim najličnijim potrebama, zato što sve što biste rekli, sve što biste potpisali, sve što biste uradili, a tu vam je samo korak do vas, a vi to nekako nedovoljno cenite, nedovoljno poštujete, a treba da se postavite prema tim stvarima na jedan vrlo ličan i vrlo iskren način, a često Rakovi u takvim situacijama ne žele da ostave sliku kao da ne žele da u nečemu učestvuju, ne žele da nečemu prisustvuju. To je moment gde biste u poslu mogli da napravite grešku, prema tome vrlo se iskreno odnosite prema svim poslovnim zahtevima, pa čak makar i odbijali određene stvari, jer je to mnogo bitnije za sve ostalo što posle toga dolazi. Na datum utorak 3. avgust, koji više opisuje finansijski i materijalni plan, govori se upravo o nekom skladu, o nekoj ravnoteži, o nekoj postupnosti i tome možete da zahvalite što vam se dešava zato što ste znali na samom početku meseca šta je ono što prihvatate, a šta je ono sa čime ne možete se složite, jer vam jednostavno privatno ne odgovara. Na datum 10. avgust događa se upravo opet još jedna od situacija u kojima su rezultati harmoniju na minimalnom nivou koju postižete, osjećate opet kao svoj lični uspeh, iako je to dosta privatan segment, dosta subjektivan neki moment, subjektivno polje, vi opravdavate sebe, radite najbolje što umete i time i možete da se pohvalite. To se još dodatno pojača i sa četvrtkom 12. avgustom, da bi se onda sa ponedeljkom 16. avgustom na tom pogotovo materijalnom planu, finansijskom planu, odraz kvaliteta, odraz vrednosti, pokazalo da je to bio dobar moment da se na samom početku meseca nađete vrlo iskreno suočeni sami sa sobom, bez ikakvog povlađivanja, bez ikakvog ulagivanja i ulaska u interakciju sa ljudima koji bi možda nekad nešto mogli da vam znače, ali shvatili ste da ne trebate da se ponašate ni jednog momenta proračunato, pa od 16. avgusta imate osjećaj da ste u skladu sa sopstvenom dubljom unutrašnjom prirodom i zato kvalitet i vrednosti koje ostvarujete su u skladu upravo sa tom dubljom unutrašnjom prirodom. Na datum 19. avgust možete da pokrenete nove komunikacije, nova razmišljanja i sada su ta razmišljanja i ti poslovni poduhvati u mnogo povoljnijoj i boljoj varijanti po pitanju vas. To se takođe dogodi i u nedelju 22. avgusta, samo dobijete još jednu potvrdu više da ste sada spremniji za neke poslovne poduhvate. Na datum ponedeljak 23. avgust, finansijski, materijalni plan, kvalitet, vrednosti, rezultati i dalje idu mirnijim tempom, idu
opuštenijim tempom i pokazuje se da uspevate da pravite balans između sada ovih novih stvari koje ste, da kažemo, nekako i sa sobom, ali i sa drugim ljudima dogovorili, ali one stvari koje su od početka meseca, pogotovo posle 16. avgusta pa nadalje krenule da funkcionišu u simbolici sklada i ravnoteže, to nastavlja i dalje da se razvija kao neka stabilnost, a to je dosta bitno, znači da se razvija tokom avgusta meseca. Zatim, kada pređemo sada na emotivni i na ljubavni plan, na samoj slici horoskopa možete da vidite da je tranzitna pozicija vrednosti, kvaliteta i svega što opisuje harmoniju u odnosu na vaš znak u polju komunikacije i informacija, ali ovde imamo jednu poziciju koja jasno govori da je rakovima najbitnija upravo ta neka i iskrenost i praktičnost. To ćete tražiti i od osoba, znači, koje su u vašoj blizini, od vašeg partnera. Tražit ćete prosto jednostavnost, iskrenost, praktičnost. To se takođe pojačava negde i kroz period 10. avgust kao i kroz 12. avgust, zato što će Venera u odnosu sa Neptunom i sa Plutonom samo da pojačava tu prirodu koja je odličan balans i odlična ravnoteža onoga što se dešava unutar vas, to ćete imati i na spoljašnjem planu, a onda sa datumom ponedeljak 16. avgust priroda odnosa emocija i osjećanja može čak i da postigne neki kvalitet više i to su oni trenuci kada rakovi znaju da ne moraju ništa čak ni posebno da urade, osjeća se da pravite atmosferu koja mora drugim ljudima da prija, jer je to definitivno odraz vaše iskrenosti i tu nema ničega gde vi čak i od partnera nešto posebno tražite, jednostavno taj minimum nekog vašeg ponašanja svako može da ispoštuje, a plus usput nekako i prija i drugim ljudima negdje i odgovara. Na datum 19. avgust način na koji komunicirate i način na koji se ponašate je prosto samo jedna dodatna faza ohrabrenja u partnerskim odnosima gde prosto pokazujete da postoji jedna, da kažemo, druga runda događaja tamo gde se u prvoj polovini avgusta meseca partner možda nije snašao ili drugi ljudi sa vama nisu snašli u nekoj vrsti iskrenosti, ovde postajete malo konkretniji, postajete malo, da kažemo, praktičniji, postajete malo očigledniji, na taj način uvlačite druge ljude u interakciju sa vama i naravno tu ili vas neko prati i razume ili jednostavno nekome možda tu niste interesantni. Vi ste, da kažemo, sami sa sobom tu u ravnoteži. Na datum 23. avgust odnos između planete ljubavi, harmonije i ravnoteže i pozicije koja govori o dugoročnim vrednostima, govori o emocijama i osjećanjima, možda su to malo i lična stanja i privatna stanja, ali tu imate svest o nekim vrednostima koje za sada još uvek niste spremni da podelite sa nekim direktno, osim ako neko zaista nema jako dobru intuiciju da prepozna vaše dublje unutrašnje emotivne porive. Što se tiče zdravstvenog segmenta, kada je zdravlje u pitanju, na početku meseca avgusta, kroz 1. i 2. avgust, obratite malo pažnju na vratni deo kičme, obratite pažnju na grlo, na glasne žice. Ovo su inače i psihosomatske manifestacije upravo u vezi sa stvarima koje trebate da izgovorite, koje trebate da kažete. Ako nešto nije stabilno, ako nešto nije na nekom stubu istine, vrat je taj segment i taj deo tela koji iz nekog razloga postaje nestabilan, tako da vodite računa šta pričate i šta govorite na početku avgusta meseca. To se takođe još dodatno odrazi kroz datum 4. i 6. avgust i tu se tačno vidi koliko je značajno da povlačite prave poteze, iskrene poteze, takođe i vrlo jednostavne poteze, onoliko
koliko budete uspeli da se pronađete u toj jednostavnosti u običnim stvarima, nećete komplikovati svoj zdravstveni plan. Svakako u tom periodu s početka avgusta vodite računa o svom imunitetu, vodite računa da izbegavate stresne situacije. Na datum 10. avgust trebalo bi da obratite pažnju upravo u vezi sa nekim stvarima koje, ako drugim ljudima se nešto ne dopada, ako drugim ljudima nešto ne odgovara, vi ne smete sebi uskratiti neke kvalitete i neke vrednosti koje se tačno vide da su vaša duševna hrana, a to vam omogućava da se psihološki osjećate dobro, da ste u ravnoteži sami sa sobom. Kroz datum 11. avgust imamo jednu poziciju koja hoće rakove polako, da kažemo, nekako da opušta, hoće da vam daje mogućnost da budete malo fleksibilniji, malo dinamičniji, ali još uvek imajte na umu da su tu okolo 10. i 11. avgusta energije još uvek negde osetljive, da bi tek negde sa 20. avgustom postali svesni da lagano možete da uđete u neku opušteniju, neku malo razigraniju, malo dinamičniju situaciju, ne morate više da budete baš toliko pod nekim oprezom. I datum 25. avgust, sreda, trenutak kada se na nebu događaju stvari zbog kojih opet to neko vaše dinamično, to neko energično stanje ćete živeti u, da kažemo, skladu upravo sa ljudima i u skladu sa situacijama koje hoće da podrži, koje hoće da prepoznaju te vaše aktivnosti. Ovo je moment u kojem neki rakovi postaju malo osobeni, postaju malo drugačiji. Ovde se vidi da trebate opet da uradite nešto za svoju dušu, za svoju vitalnost, za svoje zdravlje, ali zbog toga morate prosto da birate sebe i birate svoje potrebe, jer ako bi vas neko tu, da kažemo, usporavao, pošto dosta je jaka energija komunikacije, dosta je jaka energija gde vi drugim ljudima možete da prijete, ali prvo trebate sebe da stavite na prvo mesto. Ovo je recimo trenutak kada rekreacija, kada fizička kultura, kada moment u kome osjećate da vam je bitno da trebate da radite na sebi, a neko želi da provodi vreme sa vama u vezi sa nekim okolnostima koje su više neka zabava, a vi osjećate da nešto na zdravstvenom planu je odličan trenutak da se tu pokrenete. Tu ste malo prikazani kao ekscentrični, birate više svoju neku promisao, više birate svoju neku ideju. Ovo je bila mesečna avgustovska prognoza za sve osobe rođene u znaku raka. Sa rakovima završavamo današnju mesečnu prognozu. U ime tehničke ekipe koja je realizovala ovu emisiju i u moje ime, do sledećeg gledanja, prijatno i svako dobro.